Und jetzt Bellatio. Grupa rozenih mladića trči po studenom vazduhu pre zore. Alarm. A ima da kane, nema problema. Svakog radnog jutra od 7 do 10. Hajde, Geri, jako se velda. Nema da prska, nema. Oh, dobro jutro, dobro jutro, kako ste, šta radite? Da li čuješ burek u mom glasu? Ne čujem, spojao. Jesam pojao jednu onu polovinu jednu porcije. Jednu odmenu masu, kako Jadar polovinu sam porcije? Jadar sam kogovno, pa jednu osminu bureka sam pojao, mislim. Osmina bureka, pa, da. Kako tu, tako treba ti se zove biografije. Osmina bureka I može se zove današnja emisija. Joj, tugo. Osmina bureka, to je neki moj život. Ali zato osminu sam se pomako i uskoro 10 kila skino, pa, a gdje 10 tu je I 12. Bravo, zvučiš kao Čobi, želiš pjevat kao Čobi, a u stvari bila je grupa Kod. Grupa Kod iz Rajvosa. Grupa Kod iz Sarajeva, stvarno, ono, bukvalno. Pregrš singlova, ne znam koliko su imali albuma, ali znam da su imali brdo singlova, tih singlova sam sretao na pijacama. Ne, mladić se branio u Hagu, tako što je rekao da je jedna od granata iz opcije Sarajeva pogodila kompletnu diskografiju grupe Kod. Tražio da mu zbog toga olakšaju ovaj kaznu, međutim nisu se na svu sreću sažalili, ali tako je pokušao se branio. Neko, znate vi da sam ja jednu... Neko nego trake, trake mastere. To, mastere. Mastere grupe Kod. Moja opsada Sarajeva I mučenje ljudi u trajanju 4 godine imala je jednu dobru stvar. Pogodili smo diskos. Pogodio direktno ovaj, u studiju da snima grupa Kod, ali oni su rekli, ne, nažalost, to nije olakšavajuća okolnost. Oni rekao, ali čekajte, I onda je pustio odbrane, pustila ovu pesmu. I onda su oni rekli, zbog toga su većali. Zbog toga ne, zbog toga sudija. Zbog toga su većali, rekli smo, sad nisam siguran, da li ovaj čovjek skroz kriv. A užasna grupa sa od majke. A da, grupa Kod imala taj, ma, mislim, imala nekoliko jako velikih hitova u SFRJ. Ekskurzija. Ekskurzija, to je, mislim, na 402, 403, nešto puto. Obeći se sti kad slušaš ne, bila je još, još jedan hit je bio, onaj, kako se zove? Kad ne miri bude, to da ne, ne. A jest, ne, to jeste, to, kod, to je radio, valjda, Dino Četnik, radio njih, ne mogu sjetiti ko je to. Jel to originalno kod? Ja mislim da to jeste originalno kod. Ili neka od stvari, isto veliki hit je neki bio baš hit koji, kod. Neki hit koji su oni napravili, ba, oni su tako bili kao, ovaj, nije, mora neka Cindy Loper da ih obradi. Da bi se no, dobro, mislim, pazi, Gane Peciku se bio jedno vreme na bubnju. Ja, kad ne miri budu dio nas, imamo svi jedan mega hit. Kad ne miri budu, misli se na ritma, ritma. A što najgore, znači, M sam pojao osminu bureka, M je gadan bio. Znači, ono, bože, kakav ružan burek, to mi je jedino što mogu dovati, da nakasnim na posao. Zašto osmina bureka, ne razumijem? Ali da ti prvo kažem, ne bi si bio srećen, nisam pojao celu čuzetinu. A, upravo se, ako je gadan, onda bolje da je manji. Da, ja sam se visio na lipačio jogurta ovog balansa. Što pola litra balansa. Da, to mi, onako, to mi je zadovoljilo više nego taj jadni burek. Mm. Bože, kako tužno što između mene I studija postoji samo ta jadna pekara, ono. Pekara Jay. Poznamo li kad si na bajku, brate, pa prvo pa doći do... Deni. Deni, pa da, znaju Deni se zove, da. Kad bi neko došao I rekao, ej, imam pesmu, pazi, kad poželim biti čova, zaustavi se, mora biti prva reč. Kad želim biti čova, pusti, kaže, uzme kola. Kad si rekao pa čova, više ne postoji ni jedan stih, kamoli ovaj, refren koji to može izvući. Da, pa dobro. Ima taj jedan country moment, zato je džiha, on kao, on je glavni baja. Jedan period, krajem 70-ih, kad, kad su u tim varijatetskim TV programima da. Su se kao sedmorice mladih I ostali furali da imaju kao neku country stvar. Pa ne, ko se može, to je čelo popularno. Ja smo izmislili ovi popularnog češkog kauboja koji je bio popularan, zva se Johnny Cowboy. I koji je obrazio Johnny Cash na češkom I bio popularan diljem gvozdi za gvozdi zavise. Pom postoji. Čuli bi nama Johnny Cowboy. Da, nije bilo iza dilje zavise toliko kao je western. A naravno nije za toga izmislili. Da, ali kod nas bi ga mogao napraviti. Pa bio je, bilo je brdo tiho. Zavisi da se spoje kao fanova, ljudi koji su živjeli kao kauboji. Zavisi da se otkrije da je Gane Peciko za član porodice Đogani da se dalje bude poznat kao Đogani Peciko. Neće biti, teško da se tu može nešto navući. Nego, kako si ovog jutra? Ovog jutra sam pravio, kažem, dobro, jer je napolje lepo I toplo I sveo sam na surovi biciklizam I jedno 200 metara sam išao iz jako lepe žene na biciklu. Kiša, plada, ja se kliču, ušto. Nije mi se žurilo. Ti si mi isto manijak. Bio sam manijak, gledao sam ženu u žutoj haljini sa raskošnom gujicom na plavom biciklu. Bio sam, znači, uopšte ne moram da žurim, ići ću sad ovih 200 metara puta, a put još pritom I ravan. Ti si nešto bio Rašomonija si ovog jutra. Ljubivo je Rašomonović. Ja sam vidio izuzetno. Ljubivo je Rašomonović. Ja sam vidio jednu
jednu jako, jako lepu ženu koja je išla na posao. Ja mislim da je ustala jedna od dva sada pre mene. Pa naravno, da ličio nešto, neka na dvojica. I to je baš ono sam cenio. To ono, kad stigneš zube da opereš, smatraš da će ustati ovdje na vreme. I dok je ona hodila, u glavi mi bila pesma I ribe da brže mrdaju guze, isto kao I mi. Šalim se, nije mi bila ta pesma u glavi, ali je bila, eto, jedan prijetan prizor ovog jutra. Nije to loše, znaš, tako ulepše. Te male stvari, koje u stvari nisu male, ovo je gušta. Voliš Ivanu, a ne voliš pekaru. Ovo je tako dobro. Lepo se ti objasnili. Oće neko na basket, Somborac je najbolji košarkaš na svetu. Prvi put u istoriji košarka iz jedne zemlje, MVP Euroligi I NBA. Yes. Kaže malo da popravim sve posle grupe COD. I FBI je, ako sam što. Ako što srećni, kaže Jokić MVP. Yes. Jel znate vi koliko je ovo veliki uspjeh? Debeli brati Sombora koji tu kotepsio burake dve litre kole je najbolji igrač na svetu. Znam da vas zabole slepo treba za ovo, ali ovo je već dan jedan od najvećih uspjeha naše košarke. Ovo je najveći uspjeh i njegov, ja mislim, a ne naše košarke. To mi je najveći uspjeh naše košarke. Pa šta, to nije naša košarka, to je uspjeh Nikole Jokića i njegovog rada. Pa dobro, jeste i jugoslovenske škole. A koja je jugoslovenska škola? Kako nije? Jaka je jugoslovenska škola košarke. U Somboru je bila jaka jugoslovenska škola košarke. Sjetimo se samo mnogih Sombor, Crna Veli, pa Rebrače, tu negdje u blizini. Dakle, Rebrače. Ne, pa neka voda. Ali mislim, gore, ja mislim negde blizu Sombora. To su pojedinci, uspesi pojedinca. Nisu to pojedine, nije on Nole. To bi sad mi da se ogrebemo, to bi mi da se ogrebemo. On je baš Nole košarka. Nije, nije Put mu je jedinstven, put u onom način mu je jedinstven. Sav je bre van pravila košarke. Zato što, hajde malo pričamo o tome. Hajde, zašto se malo priča o košarci u ovom podcastu? Zato što kad bi se pričali malo, počne da ljudi plaću. Ako ćemo reći da je neko najsličniji Larry Bird, naš somborski Larry Beard, naš somborski Larry Beard je Larry Beard. Jeste malo, inače, ja ne znaš ti da imam potpisanu loptu njegovu? Ovi, on mi je potpisao loptu. Ojo, to sad već. Ali loptica za bejsbol. To je jako carski. Pa to je jako carski čovječ, tu ponudi bre nekom eBayu jebati. Neće ponuditi, zato što sam obrisao potpis. Obrisao si potpis. Bude lepa i bela, voli me čaš. Ti si najći čanje. I rekao krudi, ne govori nikom to ubit će te. Ne govori nikom ubit će te. Pa čekaj, ovo je šluđe. Prodi na eBayu baseball loptu na kojoj je bio potpis MVP-a NBA Lige 2021. Ne, vredi, se nije mogla se potpisao sa nekim permanentnim markerom mosta, ne možete se obrišati. Tako da su namjerno, zato sam I rekao. Motori, aj samo spomenu, nemojš prodati ponudu na eBay ako ne bude zadovoljno ponudu. Neću da prodati, znači imam taj jedinstven. Pa nemoj prodati. Pa će nebuloza ona, znaš. Nemoj prodati, stavi samo na eBay da prodaješ baseball lopticu koji je potpisao MVP ovog NBA-a I onda, kako se zove, vidi koliko će ti ponuditi. Prije posle, da, stavit ću ti. Čekaj da zapišem, izvini. NVP to znači zavist, zavist P znači piški, pišačka zavidno piškim da. Ok, zavidno piškim znači, čovjek koji zavidno piški u NBA ligi znači NVP, to NV Rebrač iz Prigrevice iz Rebrač, Prigrevice, pa eto vidiš piše Rebrač iz Apatina pa Prigrevice kod Sombora, majku mu piše da iz Apatina pa dobro, radio je Korać iz Zapatin radio je Korać iz Sombora Zapatin, pa on je ta škola on je taj, ta škola radio je Lole Koraća ja sam govorio uvek, znači tu se osjećao taj odlično ime za porno glumce Buljivo je Rašamunović sad nam radi indeks I to bi bio Buljivo je Rašamunović. Dobar, za buđenu indeksu skrinu. Dobro, šta sam dobro smislio? Šta sam ukrao sa Sonjine liste koja nam zamirisala lepo prostoriju? Ljudi, sredom najviše volim dađu na posao. Zato što pod jedan nema više porno lale, a pod dva, znam da Sonja imala sinuć emisiju I da je sve čisto, a da ona toliko lepo miriši da nam zamiriši. Ostavila mi miris studije. Svi ostali ljudi koji ulaze u ovu prostoriju su katastrofa. I ne samo to, nego smo još I poharali listu. Pa imali šta lepše. Evo, da čujemo male Billy Bregovića I drugara iz grupe Vilko. E, Mermaid Avenue, ako ima ovaj, to je album koji mora da preslušaš. Nije Mermaid, Mrdavaj. Mermaid Avenue je sve album. A zove se California Stars, predivne. Pa ja sam spustio par sekundi, znaš kako je lepo. U, kakav closing time, čoveče. A to je takav album, znači Vilko I Billy Breg, to su oni uzeli, to je njihov veliki projekat saradnje, da uglazbene pesme Woody Guthrie. I onda su otišli u Woody Guthrie u arhivu, gde je njegova unuka, recimo. Guthrie I testovi. Da, gde je recimo njegova unuka njima, ono kao, dao im tamo pristupu njegove, da uzmu njegove te beležke I sve ostalo, te pesme koje nije snimio, nije ih nikad, mislim, malo što je on snimio kako treba, ali te pesme za koje nije ostalo ništa.
ovaj osim posim Liriksa I onda su oni imaju Mermaid Avenue Vol 1 I Vol 2 ovaj su prvi. Pa kaže ovako nagrada MVP što znači most valuable player ili ti najvredniji igrač je 2% Jokićev talenat I mukotrpan rad, 49% uticaj bajanja navijača sa ovih veoma uspešnih I 49% zbog toga što je Srbin. To je prilike. Jako da, ali moraš priznati ono kad sam rekao, ovaj, to je uticaj, to je jugoslovenska škola, ovaj, zvučalo je kao da nešto znam. Mislim, bar mogu bi da prevarim nekog 15 sekundi. Jugoslovenska škola kad si rekao, ja sam mislio kao jebote. Kao, sigurno, dakle, on kao... Što sam pomislio prvo? I kao, sveti se samo svih značajnih ovaj, košarkaša I sam rovno ništa, sve statine. Nije, ima, ima, Radivoj Kovač. Pa ima Radivoj Kovač. Dobro slagao, Radivoj Kovač. Mi jadni sve verujemo. Pa ima, na, na, na. Radi čuveni Žućko. Čuveni Žućko Mućko sam lupio. Ne, Žućko je ovaj kako se zove? Pojma. Čuveni Žućko je Praja. Nije Praja, Pokosić. Praja Dalibagić. Pokosić jaja je Praja. Slušam ketam te nadimke, Dalibagić je Praja. Čuo. A Žućko je onaj mali, kako se zove? Žućko Mućko, ne, ja sam malo petam nadimke za koje sam čuo. To, ma znamo, čuveni A Žeravica je bio čuveni, žera, on je iz Vojvodine. Naravno, iz Miloševa. Čuveni Žera, znamo ga. Čuveni Žera, što bi zna, što, pa krenu, što krenu. Baci, ubaci trojku I onda treba peva, beži kišu s prozora. Da treba zvati neku emisiju kabinetskog tipa, da ja malo prosim. Ne, da ljudi počnu da umiru. A bukvalo. Znači, mi, bi, kod nas, mi bi me sačekali ispred ne bi, sa štanglama. No, umrli bi. Ljudi bi umrli. Umrli bi gledali. Znači, ljudi, ljudi u Srbiji bi umirali od našeg neznanja Jeste, sporta. Da nas pozovu neku, neku specijalizovanu, na tipa neki sport klub ili sportar, jedno što god je bolje, što god više ljudi gleda, da nas pozovu I da ti ja mudrujemo dva sata o sportu, da bi tu stvarno bilo mrtvih u Srbiji. Da bi ono nas uhapšili, rekli, vi ste On sad smo gledali izveštaje iz ovih mrtvozornika, kaže da ovi ljudi su umrli od vaših gluposti, od vaših neznanja. Znači, umrlo bi 40% ljudi koji svakog jutra kupuju... Žučko, čuveni moka slavni. Čuveni moka slavni. Čuveni, pa jeste, moka slavnić. Moka. Slavnik. Moka slavnik češki. Ili moj, znajte više, oduzet ćemo nagradu. To će onda biti najveći uspeh vašeg sporta. Kako je nemanje pojma, gospode Bože, Bože, da, da, da. Joj, hoće neko na basket, to je tako slatko, da je njegov tweet od pre ne znam koliko godina, da bi to neko na basket niko se nije javio, znaš za to? Da, on je njegov tweet I Facebook status, ne mogu se setiti, pre recimo 10-11 godina, gde on kao pitao neko, hoće neko na basket, viš, nula lajkova, nula, nula, ono, nula odgovora. Odličan je, odličan. Kažem, mi smo snimali tu jednu epizodu sa njim, tad sam ga I upoznao, tu smo se I slikali, fotografisali, nažalost, ono, ovaj, nema njegove glave I pola tela na fotografiji. Je, Samo se mi vidimo. Aj, niste imali tel, niste imali onaj objekt. A nismo dalje, mogli da ga uslikamo, jasno, više stvari. Slušaj, se pita čovjek za savjet. Kupio sam bubanjarsku stolicu. 4.500 platio. Odlično. Kad je odvijem skoro do kraja, a visok sam patanak, klati se, majko je jeftio, I nijesam stabilan. Ove, kako da je zaglavim, da li da ne očrafljujem mnogo, nego da je stavim na neko postolje celu zajedno, imaš neku preporuku? Nemoj, nemoj na postolje, to, to kažem, nije dobro. Pitate čoveka koji je većinu svog bubnjarstva odradio na gajbama. Po, mislim, svijel sam ja I na, cemen, na vrećama cementa, pa tako da, ove, ne, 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 imali smo mi te... Mlađe, čime čuo bubnjarska stolica već... Šta da kažem, hoćemo reći sada, bubnjarska stolica bez 100 evra, to je uvek tanko I loše, ove, ali dobro, mi nemoj stavljati nikako postolje, to tek će ti to biti katastrofa. Dakle, ove, nemoj odvrtati toliko koliko moraš I turi sebi neki ono, sunđer ispod guzice malo da, da se podigneš. Nemam pojma, ne, tako sam ja radio. Dobuđivo sam, samo što je pravilo onda dok lupaš, pa to kreće se izmiče, ali gore je varijanta da turaš ispod stolice nešto. Gledaj da budeš na tepihu na kome se, da, da ti stolica bude na tepihu na kom ti je bubanj, na parčetu tkanine bilo šta to ti, imaš dole. To ti sad koji bi ti čak I ja dao. Kao A najbolji savjet ću ti dati da ne moraš nogom, da ne mora pevač u bendu da ti drži nogom. Da ovom drži baš, bašnjak pa da se svi krivite, lepo uzmi jednu gumetinu veliku, jedno parče gume ili tepih, gumirani tepih, ti sad ima koliko hoćeš ono, u, u Ikea I svuda, gumirano parče, krpe tepiha I na to natakariš bubanj, zabodeš one nogice prednje, nazad staviš ovo, a što se tiče Pa se ne znam šta bi ti rekao. Mislim, ne znam, ja sam super savjet da dađeš pevača koji je voljen da ti drži nogu u baš. Nemoj, to je jako važno za bubnjara. Nemoj, nemoj to da Jako si pogrešio ljudi pitao. Ja sam čovjek koji je držao... A mi smo buđmaster. Ja sam čovjek koji je držao nogom bašnjak, a mlađa svirao na džakovima za cement. On čim je čuo da imaš bubnjarsku stolicu, već je pomislio, opa, vidi ok, film kolicu. Ja sam dao 100 evra za stolicu I ukrali su mi stolicu. Eto, to ću ti reći. Samo, ljudi, ukrali mi govno. Da, to je to. Ukradena mi je moja stolica, koja baš bila znao sam da će na kraju nestati, pošto ne, nisam imao ovaj
šest očiju na njoj, ali bila dobra I kvalitetna I ispod toga ne vredi. Sve te jeftinije, sve što sam uzimao I kupovao u, u Mitrosu I svude, uvek sam se zajebao jebik. Učimo dalje o košarci. Praja je u Sloven prvi po kom se zvao model patika. Da, Praja je... Bio je njegov potpis na Kronu s patikama. Mm, ja sam nije to. Ni uspeh alarma slučajna. Slučajan. I vas dvojica stojite na leđima U-Divova radijske satire kao što su tup, tup I karavan. pa ja sam ovaj jako, jako voleo te Kronos. Kaže, ovo jeste... Te duboki Kronos su mi bile... Kaže, jeste ovo Jokićev uspeh, mislim prvenstvo njegov uspeh, da. A ne naše škole košarke. Naravno. Čovjek je jedan u milijon, tu nema rasprave. Ali treba znati da mu je data prilika da igra u Megi I naravno Dejanu Milojeviću koji je prepoznao taj talent I usmerio ga. Ove, a posle toga naravno sve njegov radi trud. Kaže, vi kad pogodite, vi zasirate žuć koji jeste korać. Dobro, hvala. Radio je danas je jedna trećina sportskog pozdrava rođendan Stanislavu, pa može ići ga Stanko njegov imenjak, da mu čestite 26. rođendan u Kristu Kralju, a za uzvrat ćemo dobiti kolače. O, dajte nam kolača. Kolače, poslastice ćemo dobiti. Ako nemamo, ne, mislim, ako nemamo hleba, da jedemo kolača. Ali nemojte samo ovdje da pita, samo da upozorim, da nešto umolim, da pošalijem jednu jednu molitvu I umolbu. Nemojte nam praviti telo Krista sa malo šećera, nego donesite nešto bolje. Donesite kvalitetno I skupo telo Krista. Ja, kaže, car je bre, potpisao je bez ikakog, odmah potpisao bejsbol loptu. Sela I štanca, kaže, nije biznis loptica, su išli deci bejsbol kluba Novi Sad. Jeste, jeste, znam da Super, je bio njega, što on stvarno, najveća naša sportska zvezda, a totalni je zemara. No, to odličan je, tako, stvarno je, odličan super. Vidiš ga one emisije, one emisije RTS-ova u njemu, to je toliko dobro. To mi je instant upalo u, to je kao, kao ciklotronje emisije. Predivanje, predivanje. Emisija ima neki, ja bih volao da su oni napravili ovaj, da je RTS bio pametan I da plati Dušana I Dušana da, nje, da napravi emisiju Jokić, to bi bila... A da je RTS bi... pametan da plati Dušana I Dušana da, ono, da, da mi radi pravi emisiju. To razumijem zašto neće politički, da je mogla bude emisija u kojoj nema, razumiješ, oni će, Dušan I Dušan biti svaku drugu emisiju napravili o nekim komunalnim pitanjima, od čega bi RTS poludeo. Pa da li bi trebao to ovdje... da objavljuje, o tome se radi. Naravno, naravno, kažem, to je nezamislivo, jako je to, jako kad je to BBC. Dale, kad ja budem bio direktor RTS, no, znaš ti koliko ću ja sve dovesti, ne znam, priču, mene. Preporod, pre, neću pretjerivati, neću pretjerivati. Čekaj, ali radi ovaj korač, u stvari Đilas. Malo moramo se podsjetiti u košarke 70-ih zlatnog doba jugoslovenske košarke. Više, molim, jer smo tada bili pobedili veliki Sovjetski savez. Ostalo je tri slušnje. Izvinjam se, ali ja znam ipak neke stvari vezane za košarku, jer ja sam bio aktivan. A ne, baba budila. Ja sam bio aktivan igrač košarke, prijatelj moj je dugo vremena. Desti bio. Pa mislim bio sam aktivan u sobstvenim očima. Ja sam bio dobar košarkaš. Pa što mi se molili da odem. Nije, ja sam baš bio dobar košarkaš. Nisam bio sam pa, badi pas košarkaš. Baš, baš bađi. Ono, ba, nije, baš ono, nije, nisam bio loš. Znači sad kad bi, kad bi ono lepo odradim dvokorak, baš moj Feđi I ja igrali, nisam baš big, big deal, ali nisam ni loš. Da. Jedino, visina mi je, sportska povreda. U petom sportskom, na fizičkom, kad se vođenje lopte ocjenjivalo, a ja sam zvao bubanje lopte I to je tog nastavnika jako nerviralo, to je on smatrao bez obrazloga. Moramo ovo bubanje lopte, to nije bubanje lopte, to je vođenje lopte. Da. Ko baš me briga, tu si već dobio četvorku, da nisi krenuo. Baš me briga za vas, ja sam intelektualac. Koji si Nisam rekao, naravno. Kren ti jesi rekao. A da ja sam rekao, nisam znao što znači intelektualac. Možda bi rekao da sam znao. Rekao bi garant. Možda. Kako sam ja iznervirao mog profesora fizičkog kad sam mu rekao da da builderi da se od bildovanja smanjuje mozak. Ko ti je to rekao? Ja ono bez obraza. A vidiš, znaš kako je popizda. Šta misliš ti da su svi ljudi? Ko ti je rekao da se bildovanje se ja rekao jeste, previše treniranja smanjuje se siva moždana masa. Šta ti I onda kreneo? Dražen Petrović I Praja su imali potpis na patikama, interesantno su bojice Dražen I to su bili prvi sponzorski ugovori. Divno. Da, to prvi sponzorski ugovori u socijalizmu. Sećam se Prajinih, ovaj Kronosica. Jako su mi se sviđale te Kronosice. Konversice I kronosice duboke košarkaške I dalje su mi ono prelepe patike I furo bi. Evo da gostujete kod Damira Stefana kada počne evropsko prvenstvo, to bi oborilo sve rekorde slušanosti ikada, pa hoćemo jednu epizodu, to je tradicija I pre 4 godine smo kad je bilo ili to bilo pre 2 godine, kad je bilo ono svetsko prvenstvo u čemu? U fudbalu? Po fudbalu majko. A kako ne pogleda? Ofsajd ima valjda samo fudbal kako kaže. Nema, ubacili su ali košarku I zlatni koš. Zanimljivije. Jo, majko mila. Šta si radio juče? Juče bio baš lep dan. A to si rekao I prekoče ga bio. Ja dan ne mogu da se oporiti, ne mogu prestati da se ložim na to da je dan topao I suv, jebote. To mi je već dao. Bio sam na Ribarskom ostrovu. Ja sam dud.
O, već ima zrelog. Ima duda, belog duda, zrelog. Crnog ima popadalo po zemlji. Sazređe belog duda. Crnog jebote ima popadalo po zemlji, farba beton, a ovaj, kako se zove, beli dud je sad tamo ne pola, onako... Na svaki recimo još kissing? Jako ne nije kissing sladak. Veći sladak. Beli je sladak. Kad kad nije bilo sunca, evo. Uglavnom fore što na dudovima na drvećima jako puno sve je ove godine jako dobro rodilo. Zato što razloga, je bilo iako je ove dugo se vukla zima. Verovatno zato što je ove braza i svega, ali ove godine sve dobro rodilo, trešnje su dobre. Kajsije su već stigle. Imali trešanje? Pa kajsije su stigle za 500 pegave, dinara. Kako? Ne, govorim na drve. Na drve tu. Ima kod vas već kajsije? Ima u Sremović, ima. Mislim, nisu još baš za neke, nisu baš za konzumaciju još, ali dud, kažem ti, onako, ovaj, na svakih, recimo, pošto je onako grane su prepune ploda, pa svaki treći je onako baš veliki sočan. I onda je, ovaj, to mi je neka utisak dana, jedan je duda na ovom na ribarcu. Dobro, pa si stao ugazio malo. A moraš ugaziti. Pa dobro, jesi. A Djug Majko, kog smo vodili, je ugazio u govno. Tako da je dobro, to je okej. Okay. Deca obično zgazi u govno, to je... Na povratku kući, ono, otvoriti sva četiri prozora i voziti da ne bi povratio. Ono. To je prelepo. Što niste oprali patiku u Dunavu? Jeste. Da. Mrzelo te šta? Pa nije me mrzelo. Ste bacili? Koji mi što uvijek kad se spustio patike bacili? Ne znam šta su njegovi roditelji, ali s njime kad smo ga vratili nazad. Ali... Moje crne starke i dalje stoje na terasi i čekaju bolje vrijeme. Čekaju da ih bacim. Žao mi, neću ih baciti zato što se to protivi moje... U sazveđu Belog Duda počešat ćeš nekom, molim vas, di je Bora ovog jutra? Ja se izvinjavam za dobro jutro. Kaže ovako. Lokve iznad Ivangrada, kraj aprila, a sneg pada, Željko gleda u kamion, brinemo se i ja i on, zajebali Rusi klimu, mesto leta šalju zimu. Nema potrebe govoriti da su dobri novi džinglovi od strane Ivićke. Da, nema, no, to nikako. To nema. To čak i ona kaže. I ona kaže da možemo da preskočiti. Ne morate. Ali moramo kad prvi put pustimo, zato što su nam super. Pa uvijek slavno. Kaže, nemate pojma, voće kajsije smrzle, kruške prepolavljanje, šljive, jabuke onako. Pa ne znam, možda to, možda... Ne, možda to ljudi koji se razumeju, ovi ljudi koji lupetaju, oni kažu ovo. Ne znam, mislim, ja sam uopšte vidio svojim očima, nisam što kažem. Šta si vidio? Nisam ovaj voćar, ali mogu da pogledam. Pa nemoj. Mislim, pretpostavljam da je prinosi su manji, zbog onoj cvece smrzu, ako se cvet smrzne, onda si dovi Jones, onda ne može da se razvije plod. Ili, možda sam ja pogrešio. Mlađe je bio limanski kara Mlađon, legenda džezera. Ne, ali bio sam dobar, bio sam dosta dobar. U basketu ne ništa sad pretenciozno, ne posebno, ali biran sam u vrijeme dok sam i onako aktivno se i bavio. Vidio sam jednog čovjeka sa košarke s kojim sam se nikad nisam poznavao, jedino smo se znali po tome što se nađemo na terenu u javom popet školi i igramo. Znači nisam znao ni ime ni ništa. Kad su ga uhapsili, sad znao sam ime. Nego sam, znaš kod, kad su ga nego sad nedaleko od te škole ima jedno 30 kila više. Zalihom oružja da raznesi. I satire se otpiva sa lokalnim aukusom. Tako je. Znači svaki put ga vidim i nakon nekako sećam se, no, on mi se ne javi, ja se njemu ne javim, ne znam zašto, zato što me ne prepoznaje, verovatno. E, okrenulo se, nekad je on bio zvezda basketa, a ti ne, mladi, ja, on smo bili dobri, on je bio bolji. Sada je. On je bio jednako dobar kao i ja, znači jedno već tako me tako zamišljam, evo te šta se tom čovjeku desilo da je u životu. Znači, koliko je Daško tačno smotan u sportu? Pa, najsmotanije što možete zamisliti. Jezivije. Što je jako čudno, s obzirom, nema tu, mislim, zato što on je jako čudna kombinacija gena. To je prosto nešto de nije gen. Normalno. Pa de gen. Čudna kombinacija gen. Gen. Gde gen? De gene. Da. Odlične de gene koji mi sprečavaju. Pa ne, ima te ruke što bi trebalo, ima te šaketine ruke, trebalo bi da je ono neki, da bi da vešto tome, ali ono bacimo duvati ključeve pa ćeš vidjeti koliko od sporta. Uvijek ti mi ja ključe. A znaš te moj problem što mene to nekako... Ne znam to da objasnim, od uvek sam... Bangav je i to je to, mislim. Nisam ja bangav, nego nekako mi je to... Ne znam to da objasnim. A da, izvoniš mi tu truda. Jeste, ne, nije to samo trud. Ne, ti si aristokratija i to je to. Moguće. Treba pustiš nokte od 2 metra, kao kineski aristokrati iz 300 greka. Da vide, da nisam nikad vata lopta. Da vide da nisi vata nikad lopta. Mlađe je naš MVP za siromašne. Jesam. Ja sam FBI za siromašne. FBI za siromašne. Kaže ovako, čekaj, nešto sam smiješno pročitao bio. Da, kaže, mi smo za bašnjak koristili u prostoriji Kamenčugu parče trotoara koje smo zvali Sizif i nosili smo ga na svirke na koje smo nosili i bubaj. Ja to jako razumem. A zato što ne razumem? Pa je, ja to jako razumem. Dobra cigla, kvalitetna, dobro postavljena. Problem je što ako bubnjar dobro i kvalitetno udara
Bašnjak radi s tome da će se on izvitoperiti i skriviti u već kod druge pesme. Tako da tu, on, tu nema priče. Znači mora tepih, mora da se namesti sve i da ti sedneš svojom težinom na taj tepih i onda ništa ne mrda. Ja sa svojim hakerskim moćima pokušavam da nađem RSS feed našeg podcast sajta za samo podcaste bez muzike i ne ide mi. Ako neko zna to da uradi i pošalje mi link, ja ću biti jako zahvalan. Čekaj, treba ti RSS feed. Treba mi RSS feed okay, od samo podcaste bez muzike. Congratulations! Znaš kako si kompjutera obrduje što su demontirali minu? Znaš da, to mi je najbolje, starim u 80s filmu. Sad sam ono kao hakerman, kako je vreme. Ali najjadnije u 80s filmu i ranim na 90-im, kada u filmovima se kompjuter jako obraduje, kada oni kao tipa demontiraju bombu, sekund pre detonacije piše, ono je ekran kao da si prešao Super Mario, kao je, kao bravo, da, dobro. Ili kao, tražimo podatke od ne znam koga, kao opasnog teroriste poreklom iz Litvanije, kao neki ono Aslan Buđaradov, kao našli ste bling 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 bling, kao da ga i on tražio s vama, kao da mu isto stalo do toga da ga nađe kao kompjuteru kao i vama. A dobro interfejs iz tog perioda da, su tako jako su srećni. Da. Kao, kako ušli smo, neka ušli smo kompjuter kao pusto, zato što ne skočaj što ste ušli. Ne, najbolje se kad gledaš iz 70-ih, pa kao kad je neka savremena tehnologija, Bondu, to je bilo često. Ne znam ja to, a kao uvek je, u filmovima uvek je heroj tehnofob. Pa na. Naš uvek je taj kao glavni lik, ne ti je te pederske fore. Pa da, i onda razvali. Da. Ali onda razvali. Pa onda tekno, je, pa uvek, je, uvek je frajer kao protiv tehnologije. Ima ono u da li je to u Live Let Die. Ne, u kom? Igra u onom jedinom ne, koji je van franšize. A, ovaj... Nikad ne reci nikad. Da. Tamo igra nelegalni ono neko, Bond. Tamo manje. Igra ono neku kanonski igricu. Neprizneti. Znaš da tamo igra neku igricu. Da, zilotski Bond. Da. Igra neku igricu osvajanje sveta. Istinski pa Bond. Ispaljuju neke rakete. Jedan drugi, ako uloži se lova, moraš da izdržiš strujni udar. Da. Znaš, kada izgubiš kost pucate... Tu je Kim Basinger, to je dobro. Tu je Kim Basinger, da. I onaj njemački glumac. Oćemo prošlost. Ajde. Dan. Kim Basinger. 9. jun, 160. dan godine, do kraja godine imam još 205 dana. Gde ćeš za najluđu noć? U Prigrevicu. Bio. Nisam bio u Prigrevicu, sad sam prvi put bio u Prigrevicu jer sam čuo iz ove poruke ovdje i ti si rekao da kod Sombora. Pa ja mislim da Prigrevica kod Sombora. Dobro, idemo tako. Ako ne greš. Tamo je Stapar. Može sam pogrešiti. Ja znam gde je Stapar. Da. Možemo u Stapar. Ima nečuveni vic, a ima tamo, i tamo je i onaj... Ovaj čonoplje čuveni i onaj vic kada ovaj čovjek iz Sombora kad mu ga ustopa lik iz čonoplje. Znaš taj? Iz indijski čonoplje. Nije iz indijski čonoplje. Znaš da ima taj vic. Mislim to ima svaka malo veća stvar. Da bi se da zajebava. Kako je veće kako mesto, da, niže manje, mesto jadno. Da, onda ima to sa. To je. Danas je 9. jun. Mm-hmm. 9. jun. Meni 68. počinje istorija. Ti si bolji. Kada je rimski car Neron izvršio samoubistvo pošto ga je senat proglasio neprijateljem naroda i osudio na smrt. 518. Šta je sa bendom Neron? Ili da li funkcionuje? 518. Neron Mikandus. Istočno-rimski Justin prvi car stupio na presto, njegova vlada bila je uvod u sjajno doba, imali su i oni sjajno doba. Njegovog sestrića je naslika Justinijana prvog, zamisli, i oni su imali isto. Plate su skočile, Ling Long je otvorio Rio Tinto iskoporudnik, u to vrijeme Sasi su došli da kopaju i tako. Pohapšeni zlio i protiv Justinijana koji su ga napali. Koji su ovo... Navijači ovog prethodnog Justina. Navijači, da, u to vrijeme ti... ostalih vizantijskih fudbalskih klubova i tako. Jeste. 721. Odo Veliki je porazio Mavre u bici kod Tuluza. Pazi dok kaže Odo Veliki vraćam se mali. Jesi video? Ovo dokle su stigli Tuluza. Mavri do Tuluza, bre. Ma ne morali da ih najure iz ovaj pazi na najurili su ih iz Francuske, ali su oni ostali u Španiji, bogami do 1492. 1357. Mm-hmm. U Pragu, na sledeći čekao povijest svrku. U Pragu na Vltavi počela je gradnja kamenog mosta koji je dobio naziv Karlov most. Ovo zvuči kao bosanska, ovaj po imenu tadašnjeg imperatora Nemačko-rimskog carstva i češkog kralja Karla IV. U knjizi Karlo moje doba a u knjizi, Josip Augustinčić Prag na Vltavi kaže nemački ih je povjesničar Klaus Sternberger navodi da i onda ide ne, i onda on kaže
ta mala i gotovo beznačajna. Ta mala skupina. Ne, ta mala gotovo nije sad, ta mala momaka, i gotovo beznačajna naseobina. Za kratko vrijeme je gradnjom tog mosta tu nema postala... ni malo, taj lik što delovi iz knjiga mm-hmm. interpretira je, je strašno, nema ni malo toga. Pa to je Ivan Kojundžić, ja mislim. A ko je Ivan Kojundžić? Ovo što je, ovo što govori da je... Što govori? Govori Tihomir Ponoš, sad, na, taj što malo ja tako mislim da to govori. Ivan Kojundžić. Je li to Kojundžić ili je, to onaj, ili je Kojundžić onaj što, govori, što je onaj ozbiljne delo je citat iz knjiga? A jebem li ga, ne znam. Ne, to moramo saznati. Moramo saznati ko je Boško Buha. Moramo mislim, koji glas Boško Buha? Koji glas u povijesti četvrtkom je od Boška da, Buha? Da, da, pošto ne gleda to i glumac radi. Ovo da nešto nekad u budućnosti radimo zajedno mi i povijest četvrtkom. Kako ne, to je najveća čast na svetu. Da, možemo raditi i geografiju petkom. Može, da, zemljopis pjetkom. Zemljopis pjetkom. Pjetkom. Pjetkom, naravno. Pjetkom zemljopis. Svetom pjetkom. 1462. Posljednji bosanski kralj Stjepan Tomašević uzdajući se u pomoć, hrišćanske koalicije, kršćanske domoljubne koalicije, otkazao danak turskom sultanu Mehmedu II. I priznao vrhovnu vlast ugarskog kralja Matije Ikor. I šta se desilo? I to godinu dana kasnije Turci osvojila Bosnu. Da, da, tako godinu, je. 1463. pukla Bosnabo. Bosnabo. 1815. Završen je Bečki kongres koji je zasedao septembra 1814. Prije tome i kad su ga sazvale velike sile da bi otklonile posljedice francuske revolucije. Da, da se zaustavi... Nakon što su zaustavili Napoleona, onda ono što je ostalo tako, iza njegovog ruševina, njegovog osvajanja, su trebali da se prekroju države. Predstavnik Srba u Beču, Prota Mate Nenadović, pokušao preko ruskog cara da zainteresuje kongres za srpsko pitanje, ali nije uspeo zbog protivljenja Austrije i Engleske. Nije uspeo, nije niko teo bre ništa da menja. Znači, teli su da vrate sve kako je bilo pre revolucije, ali to je bilo nemoguće. 1898. Je potpisan sporazum koji je Kina Velike Britanije ustupila Hong Kong na 99 godina. Pa, volim, govnarima su dali 99 godina, a ovi su prethodno ono i bože, ono navukli oni ceo narod na opium. Katastrofa. Poharali ih ono. Rio tintovilizovali ih. 1914. u Beogradu svečano otkriven spomenik srpskom prosvetitelju Dositeju Obradoviću, Radva Jara, Rudolfa Valdeca. Ako mene pitaš, malo je spomenika malo Dositeju Obradoviću. Dositej Obradović je najveća njuška u našoj istoriji. Znači, on i Vuk Karadžić. Znači, stavite da budu... Vukove i Dositeje. Zato što nisu pod okriljem crkve. Zato ćemo uvek pre dobiti Svetog Savu i Ćirila i Metod je kao jako važnije, a jesu penis moj važniji. Naravno. Dositej Obradović je naš bre Voltaire, on je naša francuska revolucija. Tako a Vuk Karadžić je... Vuk Karadžić je naš Vuk Drašković. I je Vuk naš Vuk Karadžić. Bradović. Znači naš Vuk Karadžić je naš Vuk Karadžić. Tako. Tačka. Nema takvog još jednog. Vuk Karadžić je Dositej Obradović među Vukovima Karadžićima. 1923. Stavite Jerneja Kopitara radije. Ako već birate neke moja životinje. Moja meni lik iz bugarske istorije, Aleksandar Stambolijski, lider Zemljoradničkog narodnog saveza, je dan, danšnji dan oboren u državnim udarom. 1875. u Gradac kod Nevesinja izbio ustanak Nevesinska puška. A, taj ustanak izbija već dve njehove izbije. 28. Je li njega išao Omer Paša Atlas da razvaljuje? Pa nije mogao, Omer Paša Atlas, to bilo bre kasnije mnogo. 1875. 1875. Pa tada je Omer Paša Atlas vidio. Ne znam da je bila Austro-Ugarska tu. Od 1867. je bila. Pa onda je bila Austro-Ugarska, onda nije mogao Omer Paša Atlas. Onda neki Austrijanci su to gušili. Pa on je, on baš Latas je, ako se ne varam, bio prešao u Austriju. A, vidi njega. Ček da vi možda i nije stanje. Postao Omer Paša von Latas. Ček da vi. Ko je postao? Omer Paša von Latas je postao kad je prodao veru za večeru. Moguće. 28. engleski mikrobiolog Aleksandar Fleming pronašao penicilin. Šta je to bilo? On je ostavio lebac, zaboravio pojede. I on je otkrio penicilin, ali zapravo za primjenu penicilina za proizvodnju antibiotika pravih u današnjem obliku se zaduženi gospodin Howard Fore i Ernst Chain i oni su ga primijenili kao antibiotik na taj način i sprečavali ove grozne infekcije i bolesti kod ljudi, jer pre toga stvarno mislim to je mnogo više ubijalo ljude. 34. prvi put se pojavio Donald Duck. Patak. Dobio zadatak ja da poljubi patku. Ja jako volim da imam majicu sa tim prvim pajom patkom sa špicastim kljunom. Kako meni dobro te paje pa sa debelim nogama. Ima isto mornarsko delo, manje više to ovo nisu menjali. Samo je imao jako više ličio na nekog guska nego na patka. I ovaj, ima, dobro, debeli, ima debele meni noge. Meni se sviđao kako izgleda. Meni je super taj paja patak, da. 43. Prilikom nemačkog bombardovanja partizanskih snaga tokom bitke na Sutjesci ranjen je vrhovni komandant Arnoldovačke vojske Josip Broz Tito. Poginuo su Đuro Vujović, pratilac vukovnog komandanta, narodni heroj, član britanske vojne misije, kapetan Bill Stewart i još nekoliko partizana. I to je još jedna stvar koja je Tita izdvaja od ostalih vođa. Armija u Drugom svjetskom ratu je jedini vođa armije, vrhovni komandant koji je ranjen. Sutjesci?
rođen, ranjen. Ne, gde je ranjen? Na sudjesci, da. I od avionske bombe. A to je jedini vrhovni komandant neki od strana u ratu, vojski u ratu drugom svjetskom, koji je lično ranjen. 45. 45. Čekaj da ja sada vidim. 45. Predsjedništvo antifašističkog veća, antifašističkog veća, Narodno oslobođenje Jugoslavije donelo je zakon o konfiskaciji imovine i izvršenju, evo Daško izvadio i onaniše. Znači, zakon o konfiskaciji imovine i izvršenju konfiskacije na osnovu kojeg se je država preuzela imovinu Trećeg Rajha i jugoslovenskih državljana koji su sarađivali sa okupatorom. Pročitaj mi još jednu malu smrt. Oduzela Trećeg Rajha i jugoslovenskih državljana koji su sarađivali sa okupatorom. To obriši zavisu. Jugoslavija s Velikom Britanijom i Sjedinjenim Državama postigla sporazum kojim je Julijska krajina podeljena na dve okupacione zone, rekli smo zona A i zona B, biće naše oba dve. 45. Osnovan je fudbalski klub Dinamo. Da. 67. Dinamo ima u Čupri. Golmanska visoravan i okončan je izraelsko-arapski rat za uzećem golmanske visoravan. Čekaj, to je šestodnevni rat, ne? Izraelsko-arapski iz 67. Ja mislim da to... To je šestodnevni, da. 67. Jeste, tu se Egipat proširio. Tu se Izrael proširio. Proširio na Sinaj, da. 72. Razvalili su jednu, drugu, treću. Razvalili sve zemlje u okolini. Mislim, oni avijacije sprečili ih u nameri da ih u budućnosti napadne. 72. bombardovanje Hanoja od strane Amerikanca iz baza u Južnom Vijetnamu, bombardovali su glavni grad Severnog Vijetnama. 91. od posledice erupcije vulkana na planini Pinatubo u Filipinima poginulo 100 ljudi, 250.000 ostalo bez domova. 1995. kolumbijska policija uhapsila vođu kartela Kali, šefa najvećeg svetskog sindikata droge. Da, to je najveći drug sindikat na svijetu. Ja mislim ikad da sada da nije prevazišao po da li po prihodima ili po, kako bi rekao, teritoriji. Ne znam po čemu se Hilbert Rodriguez Orjuela. Da. Mislim da još uvijek nisu ni ovi Meksikanci prestigli po teritoriji na koje je gajio, radio, sedio, spazio, zgrabio. Znači, šta je radio sindikatu? Je prodavao safun i on je bio sindikalni predstavnik za polutke i knjige. Kakvizitor. Preko sindikata kad uzimaš od njega, kako se zove, jabuke, belo, polutke, da. Dosta manje izađe. 99. proglašen Hrvatski nacionalni park Sjeverni Velebit. Pa kaže ovako da je... Velebitsko pivo isprobao? Ne, 2000. Savez Sjedinjenih Nacija je produžio mandat mirovnim snagama UN na Kosovu, a 2001. Pakistanski sud osudio bivšu premijerku Benazir Bhutto. Ne znam nikad koliko je zapravo to što probam tamo dobro, a koliko sam srećan što sam otišao preko, pa mi onda sve dobro. Znači, to je ono... I to je moj problem sa bilo čime u Nemačkoj Austriji. Ne znam koliko to stvarno tamo dobro, a koliko sam ja srećan što nisam u Srbiji. Pa da, znači, to je onda, znači, taj moment da si otišao probao nešto novo, pa ti uvijek sve lepo. To je to što se tiče 2001. rekao si za Benazir Bhutto. Ajmo jednu i čuvena pesma od Bore Đorđevića, Benazir Bhutto, ti bi nešto gučio. Čuvena pesma koja kaže ovako. Ajde. Tek sam ovo poznata. Ajde, po gradovima i selima, gradovi u sivim odelima, čude se sele gradovi, otkud toliki gradovi. Budi se istok i zapad, širi se opojen smrad, koraci tutnju napad, napred uz gada je gad. Ubiću te gade, na kraju balade. Došao sam danas, sa vama pesa delim, kad hljaba već ne možemo da delimo. Došao sam danas, sa vama pesa delim, jer hljaba nema. Sa Daškom i Mlađom. Black Keys, Gold on the Ceiling, 7:55. E, kad završimo podešavanje Apple podcasta, shvatat ću sebe Steve'om Jobsom, majke mi. Jel namješteš Apple podcast? Pa da, namješteš Apple podcast. Kaži mi, je bolje... Moraju bogati ljudi da imaju pristup nama. Ne možemo sve za sirotinu da pravimo. Kaži mi, kako, mislim, je bolje naše emisije? Što bolje fazoni na svoj podcast? Bolje, pa to sam da na Apple-u mora biti bolje. Znači, ne možeš da veriš, na Apple podcastu ti si bogat, a ja govorim istinu. Znači, pizdarija. Velebitsko pivo je vrhunsko. Vlasnik pivovare deklarirani ustaš homofob i šovinista, a ne verujte mi, provjerite. A pivo je vrhunsko. Pa dobro, sada. Znam, čekaj, to mi neko pričao. Neko mi pričao da ima vodu jako dobro. Neko mi pričao da to pivo, da postoji neka pivovara gde su ono kao užas, kao sramota da svaki put kad kupiš pivo kom je dao pare, ali je dobro pivo. Je li to ono ko ima onu šahovnicu sa onim poljima ustašku, je li to ima u grbu? Karlovačka je preimala šahovnicu s prvim belim poljem. Ne, mislim da je neko pokazivao kao, vidiš, ovde počinje kao sa belim poljem, lupam, ne znam, nemam pojma. Ti to ranjeni u drvaru, kako ranjeni u drvaru, zar se nisu oni izvukli skroz pre nego što su im upali?
Austrougarska je Bosna od 1878. nakon Berlinskog kongresa. Mm-hmm. Austrougarska postoji od 1867. To smo uvrkao. Mm-hmm. To smo pobrkao. Nisam ja pobrkao. Sećate Hepa Kockica? Pa ne, nego sam ja kad sam pitao, ti si onda rekao to je od 1867. Ali 1867. Tad je nastala Austrougarska. A, do, anektirali su Bosnu. 78. Da, 78. Da, znači da, da je ovo mogo da guši Latos za račun Turka. Da, da, da. Sećate Hepo Koca kazao, kako se sećamo? Čujem da sećamo, pa i danas se koristi. Kaže, Hepo kad se čita na Čirovici bude Nero, kako bogovi kocke. Advertisinga, kao za potpaljivanje. A, Nero kocke, baži. Daško ima dve leve noge, od kojih je jedna kraća. Ne, meni je rekao drugar, kako je rekao drugarov, neki rođik, kad smo igrali futbol, rekao je, ti sine ne igraš futbol kao da imaš dve leve noge, ti igraš futbol kao da nemaš noge. Odlično. Sajno se Vučića koji je početi radi u italijanskom restoranu i spremio mi neku pastu. Ja dođem i kažem ti govno jedno dosadno i sad se nerviram što bar usnu nisam mogu kažem nešto bolje. A znam, to je ono kad misliš šta ću da mu uradim kad mi padne šaka i na kraju mi samo kažeš znaš kao moja keva kad se jako iznervira, ono tipa gledamo ono dokumentarac o liku koji je ubio 97 dece na Andima, kaže ono, kakav mučak. Ja, ok, li ide u Peršun, mama, li ide u Peršun? Jel da ga pošaljem u Peršun? Ma, kakav mučak. Evo da postane mučak. On ono iskacepio 97 klinaca u Nandima, u nekim plitkim grobovima. Ono, da, dobro, to je jugoslovenska psova, pa, da, kakav mučak. Mu, baš i mučak bio. Da, mufljuz. Da teram u Peršun, kažem. Da uočin. A uočin neki ide odmah. Rođendan. Ajde. 1781. George Stevenson, engleski inženjer i izumitelj, najpoznatiji kao konstruktor, lokomotiva. Kako se zvala prva njegova lokomotiva? Njegova se zove, mislim, nešto Red Rocket. Rocket, samo Rocket. Samo Rocket, da. Samo Rocket. Mm-hmm. Ne, Red Rocket je ovaj pedersko pivo. Aha. To pravi naš drugar. Pink Rocket. Pink Rocket, u stvari, da, da, da. Red Rocket je kanak, gledaj, nešu kjeru pišu. Da, da, onda je Red Rocket. Onda je Carmen. Da, da, onda je Carmen na Burana. Rođen Primož Trubar, slovenski protestantski duhovnik, spisitelj i prevodilac. Jeste. Antun Vramec, hrvatski književnik. Zavrijeve Trobente, Primoša Trubara. Aha. Ne znaš znaš. Na današnji dan rođen je Vladislav IV. Kralj od Poljske. 1865. Karl Nielsen. Čekaj, preko Leopold. Ugarsko-hrvatski češki kralj 1640. Fjodor III. Ruski car. 1661. 1672. Mm-hmm. Vetar Peliki. Vetar Peliki na današnji dan rođen. Vetar Veliki, Pjotr Aleksejević, prvi, 1715. Nikola Divnić, biskup. George Stevenson, to si rekao. Onda si rekao, da li znaš da je na današnji dan rođen Johann Gottfried Galle, astronom. Pa je Erasmo Bačić, pa Berta von Suttner. Karl Nielsen, 1865. Može danski kompozitor, dirigent, te violinist. 41. John Lord. Nemam ništa. 1891. rođen je Cole Porter, američki kompozitor. Ja mislim da je Cole Porter bio legistranac. 1898. rođen je Curcio Malaparte, italijanski književnik i publicist. Ništa nema, moj nemaš prijatelj. Kurcija. Nemaš bez Kurcija. Ostao sam bez Kurcija, da. Lako je tuđim Kurcijem gloginje mlatiti. Današnji dan, rođen da ne posjećivati. Erik Hobsbawm. Historičar i sociolog, 17. godište. Isak Bole, slavski sovjetski velemajstor u šaku. Inače bio jako Boleslav. 1932. Da je mogu da igram šak što pa Boleslav sam. 1932. rođen Branko Lustig, hrvatski filmski producent, dvostruki dobitnik Oscara. Ne, prošle godine preminuo, ali tako? Mislim da da. Branko Lustig velika fajca. I 1900. Ne znam da li znaš za njegove sledbenike filmske, zove se Lustaše. Da. Da. 1941. rođen je John Lord, klavijaturist. Engleski muzičar, da. Iz koga benda? Pa iz koga, kako ne znaš? On je nekog benda. Pa iz benda Lordi, John Lord. A, znao sam. Ne znam iz koga je. Najpoznati kao klavijaturista. Pa da, mislim da negde ovi svirao, nekom bendu. 61. rođen Michael J. Fox. Michael J. People Fox. Koje godine je on? 61. godine. On je jako mlad, obolao od Parkinsonove bolesti. Mislim, da, užas, dobro se drži. Dobro se drži, da. Naravno, najdraži kao ili Teen Wolf, ili kao ovaj Marty McFly. Da, pa vera kao Marty McFly, ipak je povratak u budućnost, on i njegov sviranje gitare. A deli rođendan sa Johnom Christopherom Deppom. Pa, kad je Johnny Depp rođen? Danski. Da, današnji dan. Da, jeste, 63. godište, američki glumac, producent i muzičar, razbabio se pod stare dane, užasan muzičar, znači gitarista. Johnny Depp, najraniji svetski babuđed. Dobro, ne veze, nego, mislim, volim ga, on je tako, volim ga što je takav veselje. Kako takav frajer, pa sam gledao neko tako seksualni simbol i sve živo, tako rano da oba pođe. A, ne znam.
Nemam pojma, oženio mladu, ovaj, kako se zove, i onda krenuo tamo da se deli, da vrišti pokuć. Što bi rekao, ma diga, mi smo sad s ovim mladim ženama. Da. Treba, da. Naš, snage nam treba. 68. Nedeljko Bajić Baja. Ej, 65. Zorana Pavić. Znaš kad Zorana napravi rođendan, pa ne znao će da... Da li pravi isti dan kad Michael J. Fox znaš, e, ili kad je nekako Bajić Baja. Poklapaju se masa. A onda dođe nekako Bajić Baja pa zapeva ginem, ginem, da ti skinem haljinu što sušti. Nekako Bajić Baja čak i to nije Baja Malik Ninja. Nekako Bajić Baja je veoma popularan, mogu ti reći. Apsolutno, juče su ga klinci puštali na proslavi male mature u školskom dvorištu. Kako mi je to tužno kad vidim. O, ja bih ga deta slušaju to što sam. A dobro, da, šta je. Ali mlađi, moram ti kažem nešto strašno što mi govore bilo koje muzike koje mi puštaju. Maturske majice su se proširali na malu maturu. Što se nema samo za srednju školu. No, da sad je mala matura se slavio maturskim majicama. Ali ima šaljivu badnatišene. A juče je bio... Koji je bio natis? A juče je bio... Ludi smo u materiju. Samo sekund, 8.3 je imao, 8.3 sam vidio. Mm. Vidio sam predstavnike 8.3 kako su maturirali i u žbunju iz škole i ove, nosili su majice nastavnice na učiću za sljedeći čas. Maturi, kakav fazon, a? Kakav zon. A ja sam rekao, dobro, štreberski slatko. Eto, izađite svi na kolovoz da vas čika zgazi. A to je tako pokvareno. Pa nije to tako baš loš. Mislim, jeste nervira, ali ne nervira nešto na hiljadu. Rekao sam, dao sam sebi, ako sad požurim i ne budem, i ako požurim i ne budem trubio, bar dvoje ću zgaziti. I nisam uspio. I on kaže, nećeš naučiti za sljedeći čas. Ti nećeš naučiti. Da. Eddie Marsan, engleski glumac, pa onda da. Pa Miroslav Kloze, nemački fudbaler, a Predrag Stojković, pa mi je Natalie Portman kinja. A Natalie Portman odlična je. Natalie Portman genijalna glumica. Od kad smo je prvi put vidjeli u Profesionalcu, Lika Bessona, tada ta jednostavno devojka, žena, svetica nepretendena iznenađuje. Kristina Stürmer, austrijska pop rock pjevačica, sigurno slatka. Pa mora biti. I nikad više nje nismo čuli ništa. Ona? Natalie Portman je baš lepa. Od tih tako one hit wonder. Što ti prešta preko nje toliko? Pa prelazi je bila preko nje više puta, ali nemam para. Pa, Nego ovaj, kako se zove, kad smo kod tih slatkača koji su igrali samo jedno leto, sećaš one? One, ovaj... Kako ne? Nemačka, ona Lena Landrutmajer. Lena... Langstrut? Kako ne znam? Lena Langstrut. Sećaš kako ona bila slatka? To je neka... Ne, sećam se, bre, zabole mi kako se. To je neka tvoja, ono... Ne, to su sve tvoje neke Avril Lavigne na koji si ti palio, pa znamo. Te sve Natalije Limburgije. Ali Lena Landrutmajer je predstavljala, pobedila je brend jedne godine Nemačka pobedila Euroviziju, to je istorijski događaj, to samo tad desilo i nikad više. Nemačka pobeđuje na svim Euroviziju. Kao na satelitu. Kao na satelitu, duvaće ti lepak. Umrli na dan 9. juna. Znam bre tu stvar, njegov gano satelitu. Da. Koliko neće znati, odličan. Odličan hit. Oh, love. 1962, samo 62. ubijena je Klaudija Oktavija. Škoda. 68. Neron punim imenom Neron Klaudija Cezara Augustus Germanik. To smo rekli. Počinio samoumorstvo. 40 i imamo 439. kad je... Spalio Rim, Neron. A to kao... Neron spalio Rim, jeste. Neron Burning Rome. Ne mogu da počinu. Neron Burning Rome je genijalno. Najbolje je kad spaljuje u epizodi Alana Forda, ono, kad se broj jedan seća prošlih dana, davnih minulih vremena, ovaj pali Neron, pali, a piše mu na kanal, ima Fricu u koji piše Super 99. To je odličan pas. 1870. je umro Charles Dickens. Pravo ime Charles John Huffam Dickens. Charles Dickens je jedan od najboljih pisaca ever. Sjetio sam ga se juče dok je na Twitteru divljala neka libertarijanska partija iz Amerike koja je zahtevala da se ukine zabran dečijeg rada. Znaš kakvi carevi? Ultrakapitalizam. Kao ukinite, kaže, povucite zakon o zabrani dečijeg rada, deca mogu više naučiti kroz rad nego kao kroz današnje školovanje. Miš kakvi gadovi. Bili su ubeđeni svi da je neki trol u pitanju, međutim prava je neka Libertarian Party of New Hampshire. Može, neka prvo tvoje dete počne da radi ono, u rudniku. Ali nisu poznati po tome što su inače tražili da se ukine i onaj age of consent. Da, sigurno. Da se i dobro pristanka ukine, da bude. Da nam bla dobije ono što su, zbog čega su osnovani. Umre Kočiz. Kočiz, poglavica apačkog plemena Chiricahua.
Da, Kočiš meni je jedan od dražih kad se bio klinice pogledice. Kako trip, da. Prvo, ima, Kočiš... ima francuski punk band Kočiš. Da, da. Prvo, Kočiš. Prvo Kočiš, pa onda reci Hop, tako je bilo njegov popravo ime prezime. Ibler Janko, hrvatski publicist, te književni kritičar. Otokar Kiršovani ubili ga 41. Mm-hmm. Ustaše. Ustaše ga gurele u mašinu za štampanje. Mislim da je ubijen na Kristincu zajedno sa ostalima. Katrin Cornell, američka glumica. On se sakrio u mašinu za štampanje, a pukovnik Tomić došao i uključio. George Sigal, američki vajer 2000 i 2009. 2011. Josip Katalinski futbaler. A Zvomir Berković, jugoslovenski dramaturg, scenarista, redatelj i publicist. Eto. Čita, došli mi burazir sa sela, da šneknemo mi? Hajde, samo ako ste da igrate kola, to ne držimo. Alarm sa Mlađom i Daškom. Hajde, furi. Taka bendina kora, stvarno, ja mislim, svaka im čast, jednostavno, ozbiljno, ozbiljno bend. E, ništa od najavljenog dolaska novo uvećanih grudiju na neuranak. Neće mi do tad skinuti konce. Uživajte u ženjenim buljim sisama. E, pa nema veze. Žao mi je što neću moći se poravim do tada i da se družim s vama. Nema veze, napričam i napričam mlađi ja za tvoje nove sise posebno. Pa napričamo neki sastanak. Može pravilo to uranak, radimo to. To je za Patreon GS više od $100. Ili više od 90 cm u objemu godine, od 90-60. Tako, i ženje je dobrodošao, ako ulazi u tu kategoriju. Naravno, što da ne. Ove, ja od džingla iz Budimira Trajkovića, moj ujak je glumio Budu One Hit Wonder glumac. A, bravo, pa ne mogu da verujem. Evo je nahovali, šta su ga nahovali? Tokom snimanja sam se rodila ja, a on je častio cijeli kup. Ima jedno pitanje, pitaj ujku. Što su ga nahovali? Zašto je nahovan? Reći će, pa zato što nemam pojma ovaj Pedro od reditelja. Pičke mater, ne sviđa mu se moj glas. Pičke mater, šta fali mom glasu? Stvarno, zašto su, a meni to izgleda kao da, ja sam mislim... Da, da koga je nakon, čiji glas je, čiji glas je? Je li ovo je Brajević? Ovog drugi. Ne, Dragana Nikolić. Ne, drugi je, drugar moj Dragan Nikolić. Da. Prišto nije taj klinac. Nije. Dragan Nikolić, svi su potpuno ludilo. Da, da. Cijel film, ja sam bio ubeđen do toga, da ja sam bio, pošto znaš, u to vrijeme bilo ludačak i nekih poteza u jugoslovenskoj kinematografiji da su dovedi neki strani glumac jer je mnogo lep. Ja sam mislio, kako su dovedi neko češko ili italijansko dete da glumi. Da li ono, Vartendil Maharadze. A Irfan Mensur je jebote on. Nije to Irfan Mensur. Mislite on Irfan Mensur? Ne, to je Budimir Trajković Irfan Mensur. A onda je njen ujak Irfan Mensur, majku mu. Glas. Nahom, moguće da glas, da, moguće da glas Irfan Mensur. Da, glas Irfan Mensur. Da, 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 da. Stisan Mehur, jeste, jeste. Da, da. Ove, ali da, onda je nahova, ali što su to radili? Da su ova dvojica bili baš toliki, ono... Imali toliki Daško i mlađe. To su, znači, sve glasovi su Dragan Nikolić i Irfan Mensur, a glumci su nisu, on mislim. A glumci su neki, ono, da. Da to isti lik, je li ujak igraju u Bubašinteru? Sada moje pite, nije, nije to da isti lik. Znači, ja, pro publika ponišao. Tvrdi da je Bezos tražio uspeo da pribavi poreski kredit od $4,000 za svoju decu 2011. u kojoj je prijevi prolaze naveo gubitke veće od godišnjih prihoda. E, to je čovjek. To je čovjek. Microclimb. Microclimb. Are you ready for... Yes, I does. Eh, da vidimo mi ove vremenske prilike. Profesor dr. Jugoslav Nikolić, još ga nisam zapratio na Instagramu, ali planiram da kliknem i to dugme. Taj point of no return. 23 stepene u Subotici, Sombor 21, what? Novi Sad 20, Zrenjanin 20. Visoke temperature, zvezda je upekla i počela da greje beton. Kikinda 21, Maskala 20, Loznica 19, Mitrovica 20. Svuda je vedro u čitavoj Vojvodini. Valjevo 21, nastavim čitam za Veliku Vojvodinu. Valjevo 21, Beograd 20, Kragujevac 19, Smederska Palanka 19, Veliko Gradište 19 i tu je vedroća ozbiljna. Blacktop 17, vedrost, izvolite kolege, preuzmite. Preuzmite haludžu. Negotin 20, Zlatibor 16, Sjenica 9, Požega 14, Kraljevo 19, Kukovonik 12, Kuršumlija 17, Kuršovac 18, Uprije 19, Niš 18, Leskovac Zaječar 17, Dimitrovgrad 15 i Vranje 16. Danas maksimalnih 29-20, nakon biće 3 stepeni. Ali ovaj, subota i nedelja moguće da nas iznenade neki, neki prsking iz oblaka, možda i džrmljavina, ali temperatura će ostati 27-28 stepeni dnevne, a jutarnje negde oko 16-17, što znači da neumitno leto dolazi. Meni treba probni pilot, treba mi neko ko ima ovaj iPhone i Apple podcast aplikaciju, da ode da nađe Daško i Mlađu podcast i da mi kažu da li lepo vuče samo naše emisije bez muzike. Samo bi to trebalo da može tamo da se dobije. Da. Pa javite da li vam na Apple podcastu tako radi, da li sam dobro podesio RSS i to će da budemo da jako ponosno na sebe ako jesu. Ajde, onaj jedan što nas sluša ima iPhone i to uradi. Ajde.
Sudija baca pločicu, utakmica je počela! Skače Mitrović veoma dobro, pa Tošić, evo šanse za Ljajića, Barić će biti brži. Oće, otvara se Sulejmani, Ljajić može sam prema golu, Ljajić ide sam, pa šutira i momak! Alarm sa Daškom i Mlađom. 2-0! 8 je časova, radio Daško i Mlađa, prvi program. Red River, roka, koja je pa pesma. Ja volim da isti. Pa da, sjajno. Zato što mi to Planes, Trains and Automobiles. Mm-hmm. Meni je sa ovaj, flipera Creature of the Black Lagoon. E, tu kreće taj ili, ili iz Whitewatera? Ne, ima, kad, u jedan kad ubaciš ne znam šta. Kad ono, kreće multibol. Dobi, onda dobiješ, onda ide ova pesma. A, joj, kurir, ne, Haška nepravda za mladića potvrđena dožina. Haška nepravda, jebote, ono, ja ne mogu da čitam ove novine, izvini. Ja stvarno ne mogu, ono, majke. Danas je da vidiš smrđenje. Danas je da vidiš smrđenje. Sad ćemo malo ja o tome. Nije toliko važno, kažem, nije toliko važna presuda. Presuda smo, ja sam juče bukvalno rekao kako će biti, ne zašto sam jako mnogo pametan, nego zašto je to bilo očigledno, će tako da se desi. Nisam baš bio ovaj, kao nadrealist i sve predvideo. Mislim, jesam predvideo sve, to bilo jedino što su mogli da donesu, naravno, odluku. Niti je usvojeno išta od što je odbrana tražila, niti je usvojeno nešto što je tužilaštvo tražilo. Ali možemo da pričamo o tome, o šta je taj čovjek nama. Šta je nama Ratko Mladić? I kako nam se kao tamna senka nadvija na ono... To uopšte nije samo Ratko Mladić. To je, to je, to je ceo, ceo naš ono... O tome bih ja pričao. Mentalitet... O toj hobotnici... Pobede, bandičko, poraza... Četničko, neki... bandicka, mafijaška hobotnica koja drži ovu zemlju čvrsto stisnuto i to koja jednostavno... koja plasira i oblikuje javni narativ i sve nakaradnosti u ovoj zemlji, koji, a najbolje se vidi na situacijama kao što je ova. Vi ste šta, ono... Jezivo. Gledam čoče, imao je prsten indijanskog poglavice na ruci. Svi je tu taj bizar look. Koji pogledaj, da. Pogledaj, molim te. Kao oni sa ono... sa motoskupu gospodinjcima, pogledaj. Ne znam što ti noće, ne znam što je stvarno, ovo se kupovalo u posljedovnu kad sam... Da, nemam pojma, baš mislim, ono... Možemo i o tome, jer vidi, Mladić je trenutno heroj svih tih alt-right debila. A u tom alt-rightu imaš svega. Mislim, vidio si kod upada u kongres, znaš što se mi neko će reći, je to malo natignuto. Globalno, ljudi, verujte mi, internet je zbližio ljude, pa je zbližio i kretene. Tako da verujte mi, Ratko Mladić... Da, on je vjerojatno bio idol i onom liku što je pobio ljude u džamiji na Novom Zelandu. On je sigurno bio idol, jer to je napisao u svom manifestu i napravi ljudi koji su posle slavili njegov djelo, slavili su citate Ratka Mladića i ostale te fore koje datiraju još s kaseta iz vremena kad je Ratko Mladić klao po Bosni. A drugo je ovaj, drugo je što je to što kao i, mislim, prsten indijansko pogledice. Možemo malo da pričamo o tome kako se jednostavno... Kako danas funkcioniš, što sve i u kom smo mi. Mislim, znaš, ono, to su neke priče koje su hiljadu puta ispričane, ali ima i nešto novo. Mi u svojoj toj nazadnosti i ludilu uvijek nam imamo i neke, kako ti kažem, pomera se to, naravno ne u dobrom pracu. Kaže ovako, sutra velika spasovdanska litiju. Pogledaj naslovne strane naših novina. Ratko Mladić heroj, dođite svi na litiju. Pa da. Nije, znaš, kao da se ništa... Novak, neverovatan... Mm-hmm. I tako. Ovaj ostali to znaš biće dobrog nerviranja. Mm-hmm. Kako ću ti se usrati u život, kurvo? Alarm svakog radnog jutra od 7 do 10. Ovo su Big Sex, odnosno Morbidije mnoći, ovaj Milorad Milinković debeli. Mm-hmm. Pre toga smo slušali Zorana Čajića iz Majke, ili tako? Neko je pitao šta je to? Zoki Čajić jeste i grupe Majke, ovo je njegov solo uradak. I Pokvarene mašte i svira čovjek. I benda Pokvarene mašte, a pre toga, pre Red River Rock, ono još pre Schopenhauer, nismo rekli šta smo slušali, ako možeš da ponoviš. Bili su Voyager Boys. A to su bili Voyager Boys, da. Ima jedna lepa poruka koju nam je poslao ženja, ovaj, koja je uvodu ovu temu, kaže, moj tata bi vjerojatno završio kako da je živ. Kaže, onaj Petrović koji je kriv za Ćaletovu smrt. Najmlađi major Republike Srpske protiv njega se vodio postupak u Hagu, skupljeni dokazi, umro od nekog raka. A povrh svega toga, oni iz Kotor Varoši se stide mene. Zato što ženja je izdajnik, zato što ženja se ne lože na ratne zločince, zato što ženja nije po jusu, ženja živi na jedan potpuno drugi način koji nije shvatljiv patrijarhalnom, zatucanom umu. I koji je onako već i bez gadne društvene klime je ono small town, small mind za kamoli kada si iz mesta koje je tako grozno pogođeno ratom. Pazi, Kotor Varoš je jedna od za koje sam mislio da u Sremu, by the way, to je stvarno blam i po. Ali to je jedna od varoši gdje je tužilaštvo... Manji blam nego ne znati ko je klavijaturista Deep People-a. Deep People, ja vidim. Jedna od mesta koje je tužilaštvo tražilo da se u drugostepenoj
presudi koja je sada konačna, znači on zbog kada su kada odbio na prvostepena predaka, pretresno već je završilo. Onda su oni proglasili njega krivim, odsudili ga na doživotnu robiju i nisu ga proglasili krivim za genocid u još pet mesta, osim u Srebrenici. Tužilaštvo je tražilo da bude proglašen krivim za genocid i u još pet opština, među kojima je Kotor Varoš i Vlasenica i ne znam još neka mesta. Tamo nije bio počinjen genocid, ne, ne, znači zločin koji je tamo počinjen i, i namjera da se istrebi muslimansko stanovništvo s tih kraja nije, nije bilo moguće dokazati u meri u kojoj je ovaj, to dokazivo u Srebrenici, plus istina da ni brojevi, ni način na koji je zločin izvršen nije kao u Srebrenici i mislim da je ono, kako ti kažem, donešena je jedina pravilna odluka u tom slučaju, nije moglo, ne može dokažiš, nema. Nema ove presude. Ali je potvrđeno ono sve kako je bilo. E sad, dakle, ono što je interesantno, jedno od tih mesta... Po 10 od 11 tačaka optužnice. Da. Jedno je, jedna tačka, to se zove združeni zločinački poduhvat. Progon, istrebljenje, ubistvo, deportacija stanovništva, prisilno premeštanje, terorisanje stanovništva, protivpravne napade na civile i uzimanje talaca. Da. To je ono, za to je kriv. Za to je kriv. Nije kriv za, za genocid u pet opština. A radi se o tome da pazi, to ti što ti što ti sad pročitao, isto pročitao iz kurira, koji je doneo, koji je preneo, kako da kažem, preneo je pošteno tekst odluke suda. Ali je način na koji, znači ono što mi kažemo stalno, način na koji se uredi naslovna strana, način na koji se ispiše naslov, način na koji se to grafički opremi, govori mnogo više od toga šta je preneseno u samom tekstu, na koji oni računaju da većina ljudi neće ne pročitati. Kada pogledaš naslovnu stranu, pa se Haška kurira, nepravda. Ajde, okreni naslovnu stranu, opet znači, Haška nepravda. Da. Tamo piše da se njemu tamo desilo nešto nepravedno. Šta da. Se tačno nepravedno desilo Ratku Mladiću u Hagu? Koja nepravda je tamo njega snašla? Sada sediš da pišeš, ajde recimo, ali ovako, ali da se dogovorimo o uslovima ove rasprave. Rasprava se vodi u okvirima toga, znači idemo s premisom da su muslimani ljudi. A pa to onda nema razgovora. E, onda nema razgovora. Mislim, to je ono to o čemu pričamo. Znači moramo da... Da ćeš da pričaš i o ratu na Kosovu, o tome da su Albanci ljudi, razumiješ? I onda problem je kad tako postoji stvari, ajde da pričamo o tome koja se nepravda desila Ratku Mladiću u Hagu, ali da znaš da se, da se kanon ovog razgovora odvija u okviru toga da su bosanski muslimani ljudska bića sa ljudskim pravima i ravnopravna sa Srbima. E onda pa čekaj sad imamo ako tako postavimo stvari, čekaj brate, ako tako postavimo onda je kriv, ali mislim na šta, ne možemo tako. Volim te što si Srbin. Branio je svoje, kaži mi. Branio je, slušaj, Volin je ona naj, ovo je najperfidnija. Smeće, pizda mu materina. Odgovorio je na Orićeve zločine. Mladić je kriv jer odgovorio na zločine Nasera Orića, ali Nasera Orić nije kriv za poklane srpske civile u Podrinju. E sad da pričamo malo i o tome. Možemo da pričamo o sudskom postupku. Znači, ovdje se radi o sudskom postupku. Malo pre sam rekao jednu stvar, a to je da Mladić je možda i kriv za stvari koje u tih pet opština, međutim to nije moglo da se dokaže. I samim tim, pošto smo se odlučili na sud, a ne na to da ga kamenujemo ili da ga ono odvedemo i bacimo majkama Srebrenice, ono, golog u, kako se zove, u bunar, nego smo se odlučili na sud i pošto smo se odlučili na sud, obavezuje nas granice, mogućnosti i pravila sudskog postupka. Znači, ono kaže da se može čovjek osuditi samo za ono što može se van svake razumne sumnje dokaže. To nije dokazano. Kako je izgledalo suđenje Naseru Oriću? Suđenje Naseru Oriću izgledalo tako kako je izgledalo u velikoj meri, a to je ono što ne možeš da, što mene najviše nervira kad pričam o tome, mnogi zločinci sa nesrpske strane, kojih nesumnjivo ima i koji su nesumnjivo počinili zločin za koje treba budu zatvor do kraja života, tamo neće biti, zato što kad je trebalo pružiti dokaze, strana koja je trebala, koja je navodno u javnosti glumata da je užasno zainteresovana da Naser Orić sedi u zatvoru, nije pružila dokaze. Znači, nije pružila. Normalno je, mislim, normalno po znacima navoda, je bilo to da bošnjačka strana, da nacionalistički elementi bosnačkih da neće pružati dokaze o Naseru Oriću i da će ih unište koliko može, odnosno da će ih uništiti, da ono što Haški tribunal ne uspe da otme u pravo vrijeme i da zapleni od njih da koristi kao dokazni postupak, oni sigurno neće dobrovoljno. Znaš da će on zastrašivati, da će ono dobrovoljno prikazati. A znam da će zastrašivati, znam to i Batan iz prve ruke. Mislim, to rade svi, ono, svi sa svih strana. I sad pazi, na to sve okay, kažeš dobro, postoje obavještajne službe, vojni izvori. E, tu imamo problem. I arhivi Srbije u kojoj imamo jedan mali problem, a to je da Naser Orić na mesto počinjanja zločina kojemu srpski narod stavlja na teret, isti kojemu na kraju krajeva Hag, istužilstvo Haga je zvučalo, tvoja optužnica je bila potpuno razumna. Tako je. I nije mogla da se sprovede do kraja. Zašto? Između ostalog,
Naser Orić u trenutku kada dolazi da vrši te zločine, bukvalno stiže iz Beograda ono i stavlja novi prešivač na rukav. Skida ono, skida oznake Srbije i stavlja ono boljiljane. A to je jezivo zato što ti zapravo kad treba da dođeš i da čačkaš malo po arhivi, dođeš do toga da je odakle on dolazi i sa kim je sarađivao, a s obzirom da su ti ovaj dokumenti koji treba da se predaju sudu ovaj prilično problematični i za ovu stranu koja treba da je preda, ali to pazi, to u javnosti kad se to Kenije nepravda Mladića. Drugo, znaš li da neki dokumente koje bi kao mislim odbrana mogla da koristi iz istog razloga nisu pustili ovaj kako se zove naša stranka, kažem, mislim srpska strana nije pustila, mislim razlika između suđenja Mladiću i razlika između suđenja njemu i onom nekom tamo Frenkiju ili Jovici Stanišiću je ogromna, jer su oni toliko bili visoko u hijerarhiji da su mogli da spreme način da Hag dobije dokumenta koji će njih da ovaj kako se zove da im posluži kao odbrana, a da ne inkriminišu da ne pokvare nešto drugo. Ili da dokumenta koja bi pomogla recimo Mladiću u odbrani, a njih zakopala dublje, nikad ne dobije. Da. Zato što govorim kao drveni advokat ovoga Ratka Mladića. Ima tu istine. Naravno ima istine, a to ćeš jedino čuti, znaš koliko ćeš jedino čuti? Od ljudi koji se najmanje čuju u javnosti kada se priča o ovome, o tužiocima Haškog tribunala. Oni u našoj javnosti postoje kao neka mistična osoba koje smo u celim procesima u našoj javnosti mogli da čujemo i vidimo tri puta. I uglavnom ih mrzimo. A kada to sad sve prođe, večera će biti taj film, zanima me jako da ga pogledam, zato što ću vjerojatno tu biti više malo tih inside informacija, jer kad se o tome priča, meni to isto genijalno, isto za Haradina. Oni su... Za Haradina, opet nismo ništa od dokumenta. Oni su ništa od dokumenta nisu poslali. Nije poslali. Ništa, zato što ne sme da se vidi kako sada da javnost preko suda, da se tamo javno pročita u kojoj meri su kriminalnim poduhvatima bili srpska država i albanski narkotrafikanti, kasnije koji su postali lideri OVK. Znači, ne smije to da se vidi. I ta prljavost to je Balkanskog rata, priča, prljavost Balkanskog rata ostaje netaknuta, a onda ostaju te priče o tim nekim, znači, a šta ostaje ako već hoćeš da sudiš, pošto ste vi svoju poslovnu stranu izuzeli, to za njih bio posao, pošto ste poslovnu stranu izuzeli da ne saznamo, da ne bismo se skenjali, zašto? Zato što nećete da žrtvujete mit nacionalizma. Nacionalizam mora da opstaje po svaku cenu, pa se tako juče, pazi, ako podelimo sve reakcije u javnosti juče na tri kategorije, jedna je mi koji smo srećni zbog pravde, po dva su oni koji su nesrećni zbog onog što misle da je nepravda, i po tri, ovi koji su na jedan onako jadan način bili u fazonu kao i kad su odbacivali Miloševića 2000, tako su sada shvatili da Mladić definitivno odlazi na đubrište istorije, ali recimo oni su u fazonu, ok, odbacujemo Mladića, mora se sačuvati nacionalizam. I onda kreće priča, Mladić nije srpski oficir, on je samo slučajni Srbin. To su takve gluposti. I to je, znači, to ti je pokazatelj da žrtvovaćemo i samu personu Ratka Mladića da bismo očuvali narativ. A narativ je da je Srbin bezgrešan. I jebi ga, ako se na kraju ipak dokaže. On je oficir i na komuniste, zato je radio. Da, što ste pričali? Titov oficir. Pa onda te neke tako govnarsko četničko-libertarijanske smrdačine. U Vukovaru su najveće zločine počinili Titov. Zna se. Ratko Mladić, implicira se da je Ratko Mladić sve što je uradio zbog svoje komunističke ideologije. Znaš ti da je on držao petokraku koliko je mogao? Da, mi to sve znamo. Znamo da je on čovjek jedna onako kompleksna ličnost kao i svaki čovjek na svetu i da nije bio crno i belo i znamo da jeste oklevao da stavlja kokarde na kape svojim vojnicima, ali jednom kad ih je stavio jebi ga ono, dobro ih je stavio. Stavio ih je do 8732 čoveka ih je stavio. I onda je ono bila ta priča o tome, nešto skretanje pažnje, na kraju naš ide ta priča, dobro, ok, pošto van svaki sumnje je sad jasno da je Mladić kriv, da to misli ogromna većina normalnog sveta, ajde sada da krenemo sljedeće. Aksijom ide ovako, Srbin je bezgrešan, ako je čovjek grešan, onda nije Srbin. Znači, on Sokrat je smrtan, ljudi su smrtni, dakle, Sokrat je čovjek. Dakle, ide i ono, ide i ovdje, ovo je nakaradna logika. Srbin je bezgrešan, Ratko Mladić je nešto pogrešio, dakle ispisujemo ga i svojim slučajnostom. On je samo slučajni Srbin. Ali pre se slučajni Srbin odlošao, to je bila sintagma onog idiota Antonića koji je imao, pored autošovinizma Ćirjakovića, isto jednog ono, intelektualnog midžita, njih dvojica su kao slučajni Srbi. Pa je time, recimo, se sećam da sam ja bio slučajni Srbin u njegovim, kako se zove, tekstovima, sam ja bio slučajni Srbin. I moj toksični antifašizam i slično tako neke gluposti koje je ono uživao u srpskoj nesreći, srbožder, slučajni Srbin, gde on nije mogao, je vidio, pošto je ipak mi pregledao krvno zrnce, zaključio da sam od oca i majke Srpkinje, jebi ga, baš sam pravi Srbin, imam još te super onako, imam još te super stradalničke pedigre momente, tipa, znaš, deda Srbin i Slavonje, cela porodica pobijena u
Jasenovcu. Time će da se istakne kako moje nedovoljno učestvovanje u nacionalizmu je to dodatno skandalozno, ne, s obzirom da sam baš dobar Srbin, ja bih imam super iz srpstva i stradalništva i svega, znaš. Šteta je prosto što eto sam ovaj autoš motošovinist. I onda kao ide ta priča vazda za njih. A sad su brnuli da odjednom se, znaš, pošto smo mladiću, jel, ovaj, to, tako je kako je prošao, a sad priča je, to je tačno naprednjački promjena kormila. Razumeš? Da je ono kao Aleksandar Vučić sada od bulevar ovoga Ratka Mladića i sigurna kuća za Ratka Mladića stigla od toga da eto ipak jedno, i onda kreće onaj govor posle presude. Moramo poštovati žrtvu Srebrenici da bi neko se sećao srpske žrtve u Jasenovcu. Zato ćemo i... Znaš ono, jajaro jedna smrdljiva. Ma ne, to je ceo tvoj život, pizdo jedna, pizdo jedna, znači to je, to si ti, to si ti. Znači to je tačno to, to je tačno. Ajde da istrgujemo svim i svačim, da ovo, da bi ovo, onda ovo. Ne, to je strašno. Znaš, to je ono kao, jezivo. Nemoj da ono, i onda sljedeća priča, znaš, pošto jednostavno moramo da ovaj, čuvamo, moramo da sačuvamo nacionalizam, ali nam je sad jebi ga ipak baš ono, mahanje mladići nam je malo neugodno u ovom trenutku, ponovo će biti neki trenutak da mi njega izvadimo i stavimo na barijak naš. Ma šta, također, bre, ono, pa nije, ali ti znaš da su ono ratni zločinci koji su služili kazne kad su se vratili u Srbiju, da su ono vraćeni ili u službi ili dobili neke ono, pa nešto su, znaš kao, ti znaš da država Srbije nikad njih neće ne zaboraviti, ne ono, neće ih ono kao ne... To je bukvalno, nego će reći ako vidi, oni se kažu kao i sve ostalo, bit će varijanta, svi je... vaše porodice, vaši, svi vaši, tvoj Darko, tvoj, oni su svi naši heroji, vi ste svi deca našeg mučenika, ova država će njih večito tetošiti, oni će uvek, oni će otvarati dane maline u pički materini, oni će uvek imati počasnu prvu rakiju u Pranjenima, oni će uvek biti na freskama naših manastira, koje nove zidemo iza svakog ćoška, oni će uvek, razumeš, i to je jednostavno... Oni su ti, ono kao njima su to njihovi stradalnici. To su njihovi mučenici. A ne ono likovi koji su ono... A ne ljudi koji su pobacili u krek decu, dečaki od 14-15 godina, kojima su se smeju u lice, uživali u njihovim likvidacijama. Pitali je sjebo, nećeš nikad jebati. Tako, znači, to su heroji. I onda ovaj izađe s tom pričom, znaš kao, kad su ga već uvatili, jebe mu sunce, šta je bio glup da ga uvate, naš otprilike krive što je uvaćen, a nešto je uradio to što. I onda te kao te karudijanske fore. Brate, kad je već pao, šta da mu radimo? Pao je, moramo sad da vidimo šta ćemo, vidi ovako, onda naš, te priče kao tih, kao opoziciono je kao, da, Mladić je kriv, to je strašno što je uradio, ali da se zna. I onda mešanje, namjerno populističko mešanje, nećemo dozvoliti da se krivica nametne celom srpskom narodu. To niko nikad nije ni pokušao. I morate znati razliku između krivice i odgovornosti. Nemački narod nije kriv za Hitlera, ali je itekako odgovoran. Tako je i srpski narod nije kriv za Mladića i nije kriv, ali odgovornosti na celom društvu. Kada se tako nešto pojavi, u normalnom i zdravom društvu takva stvar bude izolovana i pobeđena. Znači, odgovornost društva uvek postoji. Društvo je odgovorno i za svoj napredak i za dobre stvari u njemu, isto tako odgovorno za groz. Nije krivo, znači krivica, nije svaka odgovornost krivica. Odgovornost se deli na razne stvari. Jedna od tih stvari je krivica. Ali kad kažeš odgovornost, misliš na odgovornost u najširem smislu. U najširem smislu jesmo kao društvo krivi za Ratka Mladića i jesmo kao društvo krivi, smo sami dopustili da budemo zaluđeni fašističkom ideologijom 90. godina 20. vijeka i masovno većinski pošli za takvim budalama. Ja. Odgovornost postoji i to nije ništa, kako ti kažem, odgovornost su imali svi narodi za nešto nekada. Još jedno stvar, kažem, razlika od onog perioda i današnjeg perioda je po tome što je ipak sada imaš pristup informacijama mnogo veći. A ljudi i dalje biraju da budu. A ljudi biraju da budu kreteni. To je na našem, ja razumem da, pazi, ja znam da se 80, mislim da se Ne, možda se verovalo televiziji. Ja kažem, ti znaš ono, da, verovalo ti, jer je bilo to jedno jedino. Ta odgovornost nije, kako ti kažem, i pametniji, i bogatiji, i šta hoći, i napredniji, ljudi su, mogu da padnu. 3-4 godine, ono, su im je sipan nacionalizam uši, dok nisu uzeli ono nož da ubiju komšiju. To je odgovornost. Ja ih ne opravdavam tim opsolušno, nego jednostavno znaš u okolnosti kojima je bilo, naravno, kako je to bilo pripremljeno. A ne, ali ako ne prihvatiš odgovornost, ne možeš ni da ne možeš da popraviš. Tako je. Ali meni sad nije jasno, znaš kao, meni stvarno nije jasno kako ti od mislim, jasno, ali zašto, jednostavno, tužno mi je da ono da... Pa ne, ali sve kako se spašava nacionalistički narativ? Sad od jednog kad imamo, kad je manje više jasno da je Mladić govno, on je slučajno Srbin. Pa ko nije slučajno Srbin, jebote, sve namjerno Srbin, ti namjerno Srbin. Ali opet ti kažem, dolaziš do toga, ono, pa zato što oni misle su Bogom dani, da je to sudbina, da si ti... To je taj religijski moment. Pa to je to što mi nikad nećemo razumeti. Čovjek kad se rodio je završio većinu stvari koje mogu u životu. Pa ali... Samim svojim rođenjem odabrao rod,
tajna u životu je odabrati dobre roditelje. Pa zato roditelje. Je ovo lako tvrdim? Da ubije ono Omer Spahić i Jusufića, razumeš, no, i ubiće ga bez problema, jer on je balija, znaš, i to je to, a nije čovek. Nije čovek. Znaš, u njihovi ljudi, ja možemo sad gledam, da počnemo od premisa sto ljudi. Ovo ono neonacista pokosio porodicu u Kanadi, kamionom pobio pet ljudi, zašto su mu, zašto je vidio kako izgledaju. I skrenuo kamionom izgađaju. Skrenuo kamionom izgađaju četvoročlanu porodicu u jebenoj Kanadi. Znaš, šta on tamo ima? Pa to ti kažem, znaš, ono taj, To je jezivo. Ko je to, mislim? Znači, to se zametne svuda, može da se zametne, a možeš misliti kako se zametnulo ono 90-ih kod nas. Tako da nikad ne može da se iskopa. Da spasemo nacionalizam, odbacit ćemo mi mladića ko treba u velikom meni. Preći će on u politički underground. Mada, pazi, trenutno, kada trenutno pogledaš, imaš situaciju juče objave političkih lidera Srbije, opozicija. Predsjednik sve i svija u ovoj zemlji izda tu jajarsku, ono tipa, ajde da zapatim i te balije da bi se neko sećao. Što je tako jadno, pa jebote, kako ti nije jadno, to kažeš zbog žrtava u Jasenovcu. Su žrtve u Jasenovcu koje su pobijene odavno na pravdi Boga, na nevini ljudi koji su najveće zveri, ono, pobile na najnezamisliviji način, sad treba kao, one nisu dovoljno po sebi, znaš, kao, za pamćenje, za opomenu, za tugu, za poštovanje. Ne, oni će kao, moramo malo taj trgovački žvalavi narativ. Ne, žvalavi narativ, zato što ti... Ajde, popamtite, jebe u mati, popamtite te balije što ih je mladić te pobaca u kreću, čisto da bi zapamtili. Da bi mi naših 800.000, pa da li to... Da ste vi normalni. Pa nije to normalno, da to je potpuno kretenski, zato što je to... Zato što kao ovaj, naših, to je opet računanje. To je to. Lako vam je tih 8000 zapamtimo kad imamo ovu... To je ovu, cena, pa da je našu mitomaniju možemo... Da možemo i ono... Ne razumijem, sve je ludo. Ne može sve ništa, sve je normalno. Ali onda to tako funkcioniš, onda je to prava pravcijata. Znači, ako postoji nešto što žrtve čini uzaludnim, pošto te žrtve jesu sve uzaludne. Mm. Te žrtve su ono jedne besmislene... proizvodi besmislene orgije zla. Ko je mogu da zamisli? Da li je čovjek iz Srebrenice 89. godine? A 91. nije mogu da zamisli. Nije mogu zamisliti će ga 95. 91. nije mogu zamisliti. 92. Će... krene sranje, a da će se 95. završiti takvim stvarima. Da će ga ubiti neko. Da će ubiti komšija. Da će ga ubiti komšija, da. Ko je to mogu zamisliti? Pa da, ali ti kažem samo, ta priča, vidiš, kao, sada će, šta si imao? Imaš i Vučića koji tako priča, drugi onda odjednom, pošto je SNS ogroman i kako smo rekli, pustinja, ali pustinja uglavnom ako brown pustinja, imaš Đukanovića koji napiše generale hvala, ti si legenda, svud je nepravedan, mi smo tvoji, samo zovi. Znaš, ono to... Dobro, to isti čovjek koji govori da žene ono prijavljaju četvrtkom muževe. Za nas, da mogli izaći s drugaricama. Da, bi mogli izaći s drugaricama. Da. Vladimir Đukanović je kompletno smećan čovjek. Ali to, mislim, osjetio sam i na sobstvenoj koži. To je baš tako. Koliko može ljudsko biće biti pokvareno. To je prava sreća što mi nismo u ratnom stanju. Znaš šta bi taj radio u ratu? Taj bi bio ono, mislim, onako izbio bi na prvo mesto svih lista gadova. Ali, okay, ali on njega drži ta stranka tamo i jednostavno on služi nečemu u toj stranci. Služi da pacifikuje militantne četnike koje ono Vučić juče mora da ujede za srce i da kaže poštite malo te balije da bi čisto da bi neko zapamtio Jasenovac. A i jebi ga, dobro, it's good for business, znaš. Mislim, vidim direktnu korelaciju između toga da se mi baš ne ložimo jako na mladiće u ovom trenutku i stranih investicija. Pa bi eto za to trebalo malo makro. Čisto je to tako malo da znaš, nećemo... Može da mladice ne ide u strane investicije. A ne ide, da. Zato bi bilo dobro da malo uprikočimo s time. Onda imaš opoziciju, Boško Bradović, Matović. Dobro, njega ništa ne mogu. Ja ne znam, svako ko mi ikad opet predloži ono akcijno jedinstvo protiv Vučića, mislim, stvarno prelazim na mršu pizdu materinu. Zašto ljudi koji mi dođu dobronamerno pa kažu, vidi, moramo i Boško, ne moramo tog gada ni u što uključiti, nek se tere u kurac, crkne. A ovaj, kako se zove, onda sledeći su ti neki još luđi obskuriteti, onaj Đud, mlađen, priča, mislim, tom čoveku, taj pazi, ono... To je, a pazi, to je nama... Čovjek je bre jeziv, ono, ne... Znaš, to su već neke proruske svinjarije, ali pogledaj spektar, juče, cele te jebote naše političkog mainstreama, to su neki naj, ono, niko... Znaš, niko od nekih, da kažeš, faktora... Niko nema, bre, ono... Nije izašao i rekao, ovo što smo ti ja rekli, neće niko reći. Neće niko nikad to reći. Ovo što smo ti ja rekli, znači, ne, zato što taj čovjek koji to kaže, će sledeći put izgubiti izbore. Neće izgubiti izbore, bre, prebiće ga čovjek. Pa to je osnova. Prebiće ga, uzet će mu sve, napravit će mu pakao života. Tako da, ono, ukoliko, znaš, i onda kao, kad mi neko, znaš, krivo mi, tako kad ljudi, ne znam, ono, iz tih, ono, drugih država okolnika, kažu kao, znaš, nema, onda kao sveć, kao, eto, ima kao Daško i mlađi, kažu nešto, pa to je tako jadno, jebote, ono, znaš, kao dva neka, ono, prognanika na internetu. Znamo, tako si govorila par pet godina, od ono, od 2000-te do 2010-te se priča. Nije, do 2010-te. Nije, do 2005-te, 2006-te. Od 2002. do 2000-te.
pa manje, dve godine, tako govorim. Dve godine ti mogu da viš. Sad 2002 je prikazan dokumentarac Srebrenice televiziji. Da. 2000, mogli smo malo da vidimo kako to izgleda. Kako to izgleda ovaj naš razgovor sa tim ženama koje su da, možeš da pomisliš kao možda će evo krenulo je neko, da da da. Krenulo je. Taj kontraudar je bio jak. Tako da narativ se nastavlja, oni se kažu ti užasno je jadno što mi imamo varijantu da možemo da biramo između podivljalog nacionalizma koji nam ono potpiruje država, tajna služba, cela ta banda ratnih profitera koja vlada nama, možemo da biramo da li ćemo da imamo otvoreno to ili ćemo da imamo narativ nemojte terate strane investitore. Provedite novu godinu kod kuće. Alarm sa mlađom I Daškom. E, ovo su bili Death by Unga Bunga, odličan Death norveški band. Death by Unga Bunga, Norvežani ludi, odlični su. Pita žene, može dođe s kumom s tem šahovskom tablom na urnak da se igra za lovu? Naravno. Može, naravno, ajde. Naravno, odlično. Mislim, moj kum je igra bolje od mene, to treba da kažeš. Kaže, jeste vidjeli ovaj, da ima centar fol dinastija Đugani? To je staro iz kurira. Ja to mlađi pokušavam da, da mu nabavim, da mu odradim lepo kao poster, da mu desim u ramljenu. A šta to? Da obišeš dinastija Đugani od stablo po Family 3. Može, zašto ćeš voliti? Kako neću voliti? Treba svaki godin kad su dženazije u potočarima, ja bi tu protrala ekskurziju, kao nekad što se išlo u Jasenovac, pa, da se ne zaboravi. Da, da, svakog 11. jula. To bi bilo normalno. Imamo li reakcije vir-virka na presudu? Pa ti bići to. Mislim, ja kapiram da će to isto u nekom tako jadnom tipa direktno RS ili u nekom da. Tako nekoj... Neko plače za Franović za njim, znači da se pojavi ono da mi... skače i da vrišti. Ne, ali ja kad pratim taj, znači je tako teško objasniti nekom ko to gleda sa strane, kada gledaš to sve u tu kaljugu, pa kao ono, imaš režimsko četništvo i antirežimsko četništvo. Uglavnom nemaš opciju bez četništva. Ono. Opcija bez četništva je osuđena tako na... Pa na režimsko je nekako 5,5 pH vrednost sad, znači oni su napravili... Znači, oni sad trebali napraviti neku neutralnu sredinu u kojoj će, naravno, kad se ugase kamere, svi da ono povade, ono brade i da ono zagibaničare, ali će pred evropskim kamerama i pred ono svetlom. Znači, ono kad dođu u 16.00 na slavu, tu će sve biti ono svedeno i lepo i ono bogugodno, a zatim će krenuti ono u divljanje. Kaže, ovaj, već u sljedećem veku će biti jedna velika spomen tabla, ovdje je živao narod koji je nestao tako što se gušio u sopstvenim govnima i kog je izjela poganost. Pitate se kako je to moguće? Jebi ga, moguće je. Moguće. Ali ne, super je što ne vredi. Znaš, pitaš te ljudi, izvinite, jel vidite da ovako kako, jel vidite da na način na koji vi želite da bude uređeno društvo, sad živimo po vašem, jel vidite da nam to nije dobro? Ali oni ne znaju da njima nije dobro. Mislim, nekom je dobro, naš. Nekom će biti dobro 200 dinara tiket, gleda u zeleno, ovaj, uzme se može kafu. Negde odreći državljanstvo. Može, uzmeš drugo, pa posle ovo podne sam ne obnoviš. Možeš, no. Ne možeš se odreći, a da živiš ovdje. Nećeš ništa dobiti time što se ne. To, je, to ne treba nabavi se. Prvo ne, neko ne treba se pa, ne, ne, nabavi prvo neko drugo, pa onda ovo, pa onda ovo poništi. To ništa ne znači. Kaže, naš je red da uzmemo učešće u litiji, sutra od 19 časova, spasovdanska litija. Mm. 21. vek, materi, gledaj Teheran. Ono. Ne, imat ćeš zilote ono, na ulicama, vidjet ćeš, to je, jedan drugar mi je pričao strahotu toga kad je video te tu neku litiju da je prošla. A oni su šli oni prave, ugrada, oni prave, ono, kao to uzvikivanje, to je svakodnevne ludačke litije ne organizuje SPC, da organizuje razni renegade popovi, da uglavnom nemaju, to su ljudi sa Ljotićevske desnice i sad oni se okupljaju ispred crkve na Novom naselju često i onda drže nešto što se naziva krsni hod. I onda oni tako krsno hode, to je uglavnom ekipa tih ono, obožavatelja ratnih zločinaca i veterana koljačkih poduhvata na prostorima bivše Jugoslavije. Na koje, i uglavnom, da budimo iskreni i recimo da zvanična SPC ih do sada nije pustila ovaj, u prostorije, niti im je jedan od službe, kako se kaže, svešteno služitelja, stao u te njihove litije, a da je pritom, ovaj, kako se zove, u aktivnom radnom odnosu da, ima svoju crkvu, oni se samo okupe tamo. Da. Primjer, zadnji put kad su trajali na ovom nasilju crkvu, čak nije dalje da uzmu svoju razglas, što je lepo, pozdravljam. Ali vište da su oni su u fazonu, ne mogu da se okrenu zvaničnu crkvu, ili znaš, čak i kad crkva ne radi ono što bi oni volili da crkva radi, oni ovaj malo to... Pa što je osnovna njihovog bića. Mislim, onda kao kad kažu, znaš, onda oni sebe napravi mentalno predanje tipa, izašao bi sad ono, prota na te godetije, ali ne može zato što je, znaš, mislim, ipak ne može, trenutno je demonokratija, pa ne može. Znaš. Da, ne dajem. Ne dajem, znaš, to je to. Ali u principu onda oni to rade. Vakcini su se, pa ne može. Kao i one budale za Valjevsku Gračanicu. Ne može sto puta da im obisliš da Srpska pravoslavna crkva prodala taj objekat i da obeštiće na četiri puta više nego što je to. I drugo, to nije nikakav verski sakt. To je isto priča o svetinje. Svetinje iz sredine 20. veka. Pa, slično, mislim. Da. Znaš.
Ove, tako da je to, ali si vidio, ovo meni je učin bilo interesantno. To su te magijske moći koje oni daju nečemu ili nekome vrlo brzo, a ti ove, i oni se vrlo brzo naviknu na njih i to im postane sasvim normalno, svakodnevni narativ. A tebi i dalje logika radi i onda te nervira sve to i onda ne možeš da ne dođeš u sukob, znaš, pošto kod njih postoji nešto što, o čemu ne može da se raspravlja, a kod nas može o svemu da se stalno raspravlja i treba da se raspravlja. Ne, meni je prestalo to naše nakaradno shvatanje demokratije. U ime da demokratskog se... dijaloga, bilo mi nešto interesantno na Twitteru pre neki dan, ovaj momak, onaj momak što je bio gost kad je bilo pitanje o zakonu o istopolnim partnerstvima, pa onaj momak što je predstavljao LGBT udruženje, onaj što je pobrisao pod onom kravom iz dveri i znaš, onaj, znači, on je pitao da li, pošto to je stvarno bio jedan od najboljih medijskih nastupa predstavnika LGBT zajednice. To je bilo onako nešto kao bravo. Zašto nije bilo prvo ne kukatorsko? Bravo, znači, ono, bilo je sa puno odlično. Ponosa, a sa puno, ovaj, isto, onako, sa puno želje da se nekom nešto objasni. Baš je bilo odlično. I onda je, ovaj, onda ga neko, zvali su ga u emisiju, pazi, zvali su ga u emisiju da gostuje sa Pajom Leviatanom i Glišićem iz bivšim dverima, sada sa Šapićem. I kao pitao, kao, ne znam šta da radim, kao, razumijem ga, osokoljen uspehom koji sam postigao u Utisku nedelje, da li da idem odem iz ovoj sve, mislim, ja znam šta sam mu ja napisao, rekao, izvini, zašto bi išao da pričaš s ljudima koji bi te ubili? Da pričaš s ljudima koji bi te ubili. Znači, postoje stvari o kojima nećemo raspravljati. Ne može se delom demokratskog dijaloga, znači, to je, mislim, još ranije rekao, ovaj, kako se postoji onaj paradoks netolerancija netolerantnih. Da bi bilo tolerancije, ne smijemo tolerisati netolerantne. Fašisti i nacisti ne mogu da se pozivaju na stvari koje žele da ukinu. I zato u govoru kada oni dođe kažu da se čuje i naša strana, vaša strana ne da se čula, nego se videla tako da još uvek živimo posljedice vaše strane. Vaša strana se jednom i tekako čula i videla, vaša strana je držala ceo jedan kontinent i većinu mora na ovom svetu, jedva smo vašu stranu sklonili, jedva je čovečanstvo preživelo. To ti je si fašista, to ti ću da ti kažem. Pravi fašisti su danas antifašisti. Kakav idiotizam. Mladić je komunista. Znači, to su te tako svinjarijske fore i onda je, znači, onda je bilo kao ne. Znači, postoji razlika. Mi možemo da idemo u ovaj, kako se zove, u emisije oko toga. Znaš šta je različito mišljenje? Znači, mišljenje toga da li ono u boraniju treba staviti kašiku šećera na kraju kuvanja. To je su škole mišljenja. To je nešto gdje ću ja da kažem zašto treba, a ti zašto ne treba, pa da vidimo ko je bio ubedljiviji. A da li grupa ljudi na svetu treba da ima ljudska prava, nije ovaj demokratska debata. Znaš, to je jednostavno, ne ideš, postoji, da to nisu neisto mišljenje. Ne možeš razgovarati s čovjekom koji želi da ti ne postojiš. Mislim, kako bi ti rekao, ne želi, nego bi ono, da ima mogućnosti, verovatno, ono, i učinio nešto da ti, da ti prestaneš da postojiš. Hajde da pozovemo, hajde da pozovemo na demokratski dijalog čovjeka koji predlaže da jedna velika grupa ljudi na svijetu ne treba da živi. Da. Hajde vidimo šta on misli o tome. Pa da ti onda, kao si kao predstavnik baš te grupe, ne čak ni ono, znaš kao, ne čak da odem, ja kao, ja što je najluđe, ja nisam, osim politički, ja ni po čemu nisam na meti fašista. Ne. Ja sam beli, heteroseksualni Srbin. Znači, on kao, ja sam taj koga oni vide kao svog ono, čoveka. I onda ono kao, ja ću, znaš kao, nemam ni jednu urođenu karakteristiku zbog koje bi oni gurali kroz ođak. I onda ono kao, okej, okay, ali oni ne pozovu čak ni mene da politički devojte se, da im objasnim zašto se ja ne slažem, zašto ja mrzim njih do sam zadnjeg atoma mog bića. I zašto sam spreman da dam ne život, nego svašta, da oni nikada ne se ne pitaju ništa. A nekad nema, ne pozovu čovjeka koji je direktna meta njihove mržnje, da s njim kao malo debatuju. Znaš. Mislim, zajebi to. Zajebi to i mislim, nikada na javnim servisima, pazi, AFD je u Nemačkoj ozbiljno, nikad ih niko ne zove na debate. Na BBC nikada. Jednom se desilo, su pozvali onog idiota Nika Griffina iz BNP-a na neku, ne znam šta im je bilo, neko ima napad, ono, slobode govora na BBC-u, pa je, ovaj, tu mislim, to je bilo strašno, to su bili takvi protesti. Je bilo kao, mislim, na kraju krajeva to se nije održalo jer druga strana se nije pojavila. Ško, to su ljudi iz dna kace. To nećeš puštati pacove u sobu da kažeš kako si ekolog. Ne. Pacov negde ne ulazi, jednostavno, znaš kao, pacov zna se gde ne ulazi. Pa tako i ovo, puštanje nacista u javni prostor je, mislim, direktni rad za naciste. Tako je. I to da ćemo nečemu debatovati. Kažem ti, postoje, ok je da postoji politička debata oko pitanja koje se tiču kako ćemo nešto graditi, kako ćemo zakon formulisati, kako ćemo, ne znam šta, trošiti porez, da li ćemo ga trošiti, da li ćemo ga tražiti. To su stvari koje su, može debata između više tržišta, manje tržišta, više regulacija, manje regulacija, socijalizam, kapitalizam, a kao debata između toga da li treba ogroman deo čovečanstva pobiti, zatvarati, maltretirati, terati da se promeni, ne, lišavati ljudskih prava, ili ne, da.
Znaš, da, ajde da glasamo o tome da li da, ajde da glasamo o tome da li Pere i Janko mogu da žive zajedno ili da ili ili ćemo ih prebiti. Pa nije, to je pitanje. Nećemo da glasamo. Ti dolaziš kod čoveka koji bi želeo da, koji misli si ti bolestan, znaš kao, i da te može da te izleči tako što će te poslati ono duhovniku, da te preobrati, znaš, to je jako strašno. Da. I mislim da takvim ljudima ne treba davati priliku. Juče je limanom prošla grupa mladih ljudi, oko 50 njih, nosili su dve srpske zastave, pevali su početak kolone pesme Mladiću, a kraj gde su bile devojke ceca, pa im se to poklotilo, to im je zapravo bilo slavljenje mature. A eto, jebem, pa jako lepo. Zaključno, jebem ti kurac. Je. 9 je časova. Radio Taško i Mlađa. Prvi program. Evo sad sam video ovo. Da, slušali smo ovaj Mick Jaggera i Dave Grohla, genijalna pesma, ovo zvuči kao New York Dolls, majke mi. Baš jedna dobra stvar. Da, kao New York Dolls, bravo, bravo. Odlično, ovo su Mick Jagger i Dave Grohl, cepačina. Super stvar, premoćno snimljeno, odlična pesma, baš, baš dobro. Ove, sad sam video kratko, nisam vidio pesmu, čuo sam bukvalno uvodan riff od ove, Hladno pivo sa Sanjom Doleže, što su napravili ove, pesmu, pa ove, malo me podsjeća ovaj spot koliko sam video bez pesme na ove pogledaj. Izgleda isto kao Viagra Boys. Da, malo je. Da, malo je. A vidjet ćemo kakva je stvar. Možda je dobra pesma. To kad me pitaju zašto nikad nisam volao Hladno pivo, evo recimo. A dobro, nisiš ni poslušao, daj da vidimo, pa ćemo, ono, da. Ove, baš se čudno uklopilo ovo To Forget. Juče Boško iskoristio priliku da šeo ispane kreten i ljudi njega vide kao opoziciju. Ma pre, da, ne pre. Možda ste vi nekli onda dođe na vlast i imali bi Handmaid's Tale uživo. Na slušaj, što je najgore, pa on čak nije, on je na svojih 2%. Znaš kao, ideja je da kao postoji Vučić i sad oni će kao Vučić da pobedi nacionalizmu i time će da ne dosegnu 3%. Pa mislim, ajde sad da budemo čisto i mi pragmatični, pokvareni, ljigavi i pravi političari. Eto, vidite da nije tako. A niko, ladno, niko nije pokušao da izađe niko nije pokušao, mislim, ja znam da je to teško biti, baviti se politikom na mainstream nivou je jako skupo. I nije to samo pitanje, znaš, kao napraviti svoju vidljivost u javnosti, znaš, kao nešto kao što je u Zagrebu Možemo je se gradilo godinama. I zato ono želim svako dobro lokalnim inicijativama poput ono Ne davio Beograd ili ne znam partije radikalne levice ili bilo ko će pokušati da u javni prostor izađe s narativom antinacionalističkim, proradničkim, proljudsko pravaškim, razumeš, ko će izaći s time i reći ajde probamo čisto da, ajde da vidimo jebote, ajde da probamo, pošto kao što možemo da primetimo ono kao ekipa koja se Vučiću suprotstavlja s desnih pozicija ne uspeva. Pa mislim i naravno da ne uspeva zašto to njegova igra. Protiv Čače, mislim, ne možete protiv Čače, ono. Koji, by the way, privatno ono, vas podržava. I mislim. Privatno je vaš, naravno. Pa, da, nemojte me, mislim, ne možete nas ubediti da se vi međusobno mrzite kad se vi dobro razumete u kafani. Ma, hoćemo neko ko bi se s njima pobio u kafani. Ne postoji. Znaš, treba nam čovjek koji istinski mrzi to sve. Da. Znaš, i onda kao tako nešto u javnom prostoru. Ali fora kao, znaš, ne možeš, pa čekaj, nismo ni probali. Mislim, znaš šta, neko bi rekao, kao, znaš, nema šanse da glavnim gradom Hrvatske zavlada nešto tako, znaš, otvoreno antinacionalistično. Brati, ima, eno sad gledamo kako ustaše njište. Eno, gledaj, ja bukvalno kad mi je teško, meni je to justice porn, je bilo. Znači, kad mi je teško, kad vidim ovdje u kakvom mraku živim, okrenem malo hrvatske desničarske portale, pa čitam vesti o Možemo. Pa mi ono, teško je, zatvori mix video. Zatvori mix video, gledam to, jebiga. Može, jebote, naravno da može, niste ni pokušali, mislim. A ove koje pokušavaju stalno nešto minirate i govorite im kako ne može. I smišljate gluposti, znači kao. I meni je baš dobro što je rekao. Znači, dobri si izašao i rekao, mi ćemo kako stvari stoje na sljedeće lokalne izbore izaći sami. Pa i treba, šta ćeš četnicima? Znači kao, šta ćeš, probaj da vidiš gde si. Radio si, brate mili, naporno 4 godine da vidiš šta si uradio. Ako nisi uradio, da vidiš da li si ti uopšte za to, da li nešto može, da li si, koliko si daleko bio od cilja, ali s time kako su skočili odma ovi iz četničkih stranaka, poput Siniše Kovačević i ti tako neki, pazi, najgori politički pobačaj, Narodna stranka je takva bulja od stranke, a lože se da su veliki. Pošto imaju puno para, pošto vođa ima para i ulupava pare i kurca ne postiže, ali oni važno da oni seru kako je Ne davimo Beograd odvraćivač i rasitnjavač glasova. Pa vi ste dokazani. Znači, vi možete, kako da vam kažem, Ne davimo Beograd za vas ono nedostižni uzor u političkom organizovanju. Tako da ne serite da oni nešto odvlače. Tako je. Znači, i ovaj juče, ovaj, kako se zove, ovaj stari Beograđanin Siniša Kovačević, koji je na prethodnim izborima su uvalili beloga, sad idu kao sa zelenom pričom. Znaš, kao ti lokalni, ekološki, komunalni pokreti, to je odvlačenje glasova od njega i Sunđer Boba, tako divnih i sposobnih. Dobro, Sunđer Boba sad popio pivo, ne znam, više pojao
Vuče Jeremiću izmišljeni lik, podmetnut ili ne, uglavnom ono kao internet troll je dobio jedno pet puta više glasova, te vajde ono kao ćuti i ne deli više nikom lekcije. A što se tiče toga, još jednom podsjećamo, u nedelju imate glasanje za savjete mesta zajednica, raspitajte se, izađite na te izbore. To je prilika da se zaista ovaj, ubeleži jedna pobjeda protiv Srpske napredne stranke i ne, što je još bolje, ne protiv Srpske napredne stranke, nego protiv celog srpskog klijentelističkog, pred cele srpske klijentelističke političke klase. A u naravnom satu ćemo da vidimo odmor s decom, kako ga izbeći, šalim se, odmor s decom, ove, šta treba poneti sve, to je tema, a ove, druga stvar jako važna, danas je sreda i mi vam dodeljujemo 1000 dinara, voucher, Boulevard Books vas časti sa 1000 dinara, možete otići potrošiti u njihovim ove, prostorijama, preko puta bioskopa Arene u Novom Sadu, ne radi se o tome da je to 1000 dinara, ja nisam pitao Srđana, a možda ne, istina. Ne, 1000 dinara za šta god. Pa tako da možete se napijete, tamo, hoćete, tamo imate kafu, da pivo, pa možete popiti pivo, znači ne morate, pročitajte alkohol neki na sebi, jedno pet da, alkohola. Dobite 1000 dinara, možete uzmite neki CD, počupaš, baš ne možete 1000 dinara. Ono što nas zanima jeste tačno, treba da odgovorite ko se nalazi na novčanici 1000 dinara, imenom i prezimenom. Iz 1987. Iz 1000. Ne, pa i tamo nema. Ta žena nema ime. Ne, vajte te tražimo. To. Da, to. Ajde da čujemo. Prvi ko pre, samo ko pošaljite, prvi, da. Pošaljite svoje... Samo, znači, recite ko se nalazi i ime, vaše prezime. Ime i prezime. I dobijate soma dinđe. Hidu njera da potrošite na drogu. Pa mislim, potrošite na pivo i kafu, a možete kupiti knjigu baš ako morate. Ako baš morate. Ili neki strip, ako baš morate. A moja je mama kazala, ne to radit, ti si mlada, tebi krv mora pregore. U džubretu. Džubre je jako žveć toko. Alarm sa mlađom i Daškom. Sad smo mi baš zaključili kako ova stvar od Wild Hearts-a najkoksparer stvar od Wild Hearts-a. Yes. I da je obukvalno, kad bi koksparer znali dalje da prave ovakve stvari, bilo bi super. Da, no, da zaboravili je. Ali super, baš mladalačka je. Baš je šok trup stvar. Mm-hmm. Mladine, šta si nam lepo spremio za treći sat? Kada... Pa sada ti kažem. Što si se danas pomislio, išao sam na posao, vozim bajka, ako sam mi počekao, jo, sreda, ja sam i dalje na neki način srećen što nema porno lale. Pa da. Moguće mene drži to, mislim, već ga dugo nema, ja sam i dalje srećen što ga nema. Da, to što je jako dugo bilo. Da. Jer porno lale, je meni u principu jako drag i volim ga, ali ne znam da objasnim. Ali ne u svojoj kući. Da, pa to je to. Ali mi je da pun kurat bio. Yes. Volim ga, jako sam ponosan što postoji, jako sam ponosan što je ovaj plod naše... Ovaj... Da je umro od korone, nije šta ćete reći. Ne znam, ne znam ja šta je s njima. Da, trenutno mi je tako drago što nije prisutan. Da, moram da priznam da mi je drago. Bravo si. I još uvijek me drži ta sreća. A i Zoli nešto srećan što ga nema više. Ono, zato što sad preuze, pa zato su pokarabasili su se. Da, nešto se posvađali. Odmor sa decom. Odmor sa decom. Spisak stvari koje treba ponuditi na put. Pod jedan deca. Ko treba zaboraviti da bi vam bilo dobro. Da, ima i ta opcija. Ako jednog zaboraviš, tako nastaje film. Čekaj, zar nije odmor sa decom ko ono oksimoran? Ako si moran, da. Onda ideš na odmor sa decom. Dobro, da neki lista stvari koje treba poneti je pozamašan. Te vam preporučujemo da odustanete. Šalim se. Vidio sam mim kad neki mali kaže kao tipa mama, kao kad porastemo, ću da budem ne, američki mim bio, baš konkretno za ove libertarijanci, kao, mama kad porastim hoće da bude libertarijanac, a on kaže, pa, which one is it, to grow up or to be a libertarian? Tako bilo dobro. Preporučujem da priprema krenete nekoliko dana ranije, da u žurbi ne biste zaboravili nešto važno, kao recimo dete pa nastane film sam u kući sami moje kući. Majke. Da. Pored nezaobilazne kući. Slušaj, zamisli taj mashup mlađo. Samo kući moje majke. Zamisli film u kom mali Macaulay Culkin sprečava Žarka Lauševića i ovo kako se zove da uđe dok je sa Danicom Maksimović koji sprečava da uđe mutu da jebe. Oh my god, moje užasa jebote, kakav horor. Baš smo napravili horor, ali ga ne razumiju. A mali Macaulay ne može da objasni. On mi pravi niz komičnih situacija u kojima dva silovatelja. Staj konzervu da im pade na glavu. Kuću, majko mi. Staj konzervu da im pade na glavu. Ne, gotovo, ja sa kući da. Pravim plakat samo kući moje majke. Napravi i to će biti jezio. Odlično. To će biti najgori film svih. Da, ovaj. Kaže ovako, pored nezabilozne odeće igračaka, mnogo je sitnica koje ne treba zaboraviti. Bilo da reče o lekovima, kozmetici itd. Treba poneti časopis itd. I grupu itd. Da mladi mogu i grupu itd. Da mladi mogu i da slušaju i da čitaju. Naravno. Koliko putujete? Mladi moraju da izgledaju kao u serijama RTS iz 90. Kaže, koliko putujete na more, pored letnje odneće, ponesite i različite vremenske uslove, pa čak i nešto dugih rukava. Jer kladenski tekst. Kažem jednu veliku stvar.
Ja kad sam prvi put išao sam na more, znači no, kad, kad nisam išao ni sa Kevom i Čalitom, ni sa ono kao školom ili nekim, meni, kad sam prvi put išao... Nama je Čika Pera, tata od našeg druga Mite rekao sljedeće, ponesite dukseve, zato što zašto? Dinarski sistem je, ne treba se zajebavati s njim. Dinarski, prelazi se devize već. Mi smo puni deviza. Da, a mi nismo znali da je dinarski sistem, prelazimo preko, preko planina, bit će hladno. Ali za mene je simbol mog osamostaljenja bio kad sam prvi put išao, koliko smo kad smo baš išli? So, da, a, dekade, 17. 16, 17, da, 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 pre 17. rođena. 15 cm ti roditelji ne puštaju. Ne, sad ćeš na more pre 17 cm. Ali je fora bilo što da, to prvi odlazak na more, ono baš u sopstvenoj režiji. Znači idemo, no, sami no, našli, dećemo, sami smisli kako, sami kupili kartu za voz, sami sve ono. I onda kao to, meni je to bilo fora kad sam se pakao, se, e, ovaj put ne nosim ništa na rukave. Jel kao to, to se morao dok kad te, kad pre kad si išao uvijek tinjem, ili ti keva pa, ponese dobro, na rukave jedan duks ili, nosiš zbog ništa, kola ja sam bio zbog autobusa bude ja ladno ja sam bio u fazonu idem sad po mome na more tamo neće tamo ako bude ladno vratit ću se kući a u pičku matru i onda kao no, bilo, se smrzavaš tu to veče pa, moram da priznam da sam bio jako sam bio srećan što mi nijednom nije trebalo ništa na rukave pa treba ti na rukave 10 dana u igalu mi ništa ne trebalo a jedan dan bude ladno na moru da treba da se vuče trendža bude ladno na moru ali to nije to ladno. Pa nije to pravo, zna, za rukave, nije za rukave. Dobro, nisi dugo bio na moru, sad se klima promijenila, svi kako su one godine 96. stradali. 96. Da, da, kada se Grčka desila ona. Svi prema dve nedelju još na more. Gruno novembar. U nedelju dana, katastrofa. Da. Tako ali da, meni je to da ne nosim ništa na rukave bio znak gdje idem po svome na more. Ne, ne sranje, e, ja neću, ovo je atak na srpski narod. Da. Kaže, za svako putovanje, pa tako i za odlazak na more, potrebno je sredstvo za ličnu higijenu. Ili idu pičku. Ma, pa ili ćemo biti narod vladike Nikolaja, ili ćemo... Neću da idem da gubim identitet. Što budem pička da perem zube? Svi na branju u srpskom narodu kroz tamnički prozor, na branje šta sve ne valja. Sapun. Ne, pa sapun, ništa ne valja, ono, da. Kao i kreme za sunčenje sa odgovarajućim zaštitnim faktorom. Tako da. Je, ono, ponećemo SPF 50 pa, i više. Pa 50 ka jedino što se sad u ovo vreme kaže da je sunce jako opasno i da moraš da namažeš 50. I pratite ove UV indekse koji nemaju veze s temperaturom. Vlažne i suve maramice također će dobro doći s obzirom da su, pa suve će postati vlažne posle nekog vremena, na to da su deca sklona pipkanju stvari koje nisu čiste, tako je, mora stalno vlažne maramice, a i nosimo, brate, ovo je stari tekst, pa ti znaš da je bila korona, bre, šta je s tobom novinaru, malo se update-uj, nosi se litra alkofona, litra sepsola, roditelji koji inače veruju da svet postoji da bi mu bio dete, sad ubacili u petu brzinu. Deca se kupaju u moru sepsola, kaže ovako, ima sepsolu grčka obala. Putna apoteka. Na osnovu treba obiti apoteku pre toga i uzeti jako puno droge. Metadona. Kažu ovako, uz osnovnu kozmetiku koju nosite sa sobom, kako biste obezbijali bezbrižno putovanje, potrebno je pametno isplanirati i sadržaj putne apoteke. Kako izgleda tvoja putna apoteka? Moja putna apoteka čovjeka bez dece da. Izgleda ovako. Lekovi za pritisak, lekovi za... To, moje lekovi, ovo je moj luzarsk, moj dedački lekovi. Da. Šta još treba pometi? Imaš samo ponedjeljak u treću, sredstvo je petak. Imao sam samo dosta od toga, skonto sam da me nerviram. Malo spušta pišu. Nerviram, bre, kad vidim... Spušta pišu da imaš ponedjeljak u treću, sredstvo je petak. Kako što je jebati? Kada sam odustao od sebe? Kako ćeš? Treba da vidi neko, kaže, sad došao sam ovdje da se kresne s tobom, videla ti... Ne možda mi se digne. Videla ti, ne možda mi se otvori. Ne možda. Kad te videla si gajbu, ti ovo gledala. Ti živiš s majkom. Baš ti interesantna majka. Živiš s majkom. Baš ti interesantna gajba, imaš super stvari, cool ti, vi kako ti lepa momačka. Šta ti je ovo? Pa to je moj separator po danima za sve moje lekove koje pijem. Ne, zvuk. Ne, cibzer na vagini. Cibzer na vagini. Samo čujem. I onda sam odlučio da prebacim u moju cool kuticu od ovih, kako se zove, to je originalna kutija, ta kutija koju ja nosim svoje lekove kad idem negde zveckam kao deda, je kutija od onih profi za uši onih čepova za konkretno za muzičare, znaš, oni kao što ima ni. Pa dobro si ih sakrio. Da, lepo izgleda. Misli ljudi da sam ne znaju da sam misle da sam recimo bubnjara, ne deda. Da. Misle da sam Tommy Lee dok se ne skinem. Tako da tablete protiv bolova, povišene temperature. Pa najbolje mi da uzmete ovako na vašu ladu. Da zakačite celu pored apoteku deda, i ponesete. Šta nosim, ponesim po jedan kafetin. Prikolica apoteka. Ponesim po jedan kafetin, samo brufen. Ja nosim kafetin, brufen. To je zaboravim, nosim samo kafetin. Dobio sam leko i čudo činio domenu sprečavanja proljeva. Kako a u džepovima mi već dugo godina stoji jedan onaj, kako se zove, protiv alergije.
P, ima ne Nixer. Nije Nixer. Nixer je protiv kijanja. Ne, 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 ovaj neki, pa znam, a, za plac mi je stalo moći. Dobis, znači, najbolji... Ali prošao mi rok već, moram da ga izbacim i da uzem novi. Od drugarice... Pressing. Od drugarice Pressing stanje zove. Apotekarice sam dobio žutu tabletu, leka koji ima ime, nemaš šanse da sedim kako se zove lek, zato sam sačuvao kutiju od njega. Protiv bola? Da mogu da kupujem, da, ne, protiv govneta tečnog. Ovaj, a, lek se zove, sve ću da lupim, ali prilike zvuči kao neka najilegalnija substanca na svijetu, neka monoksacetifanofazonalbalazol. Ako? Da, to je neka žuta tabletka, koja stvarno izgleda kao da, da, će, da, da počneš da vidiš ono ružiče slonove kada je popiješ. Mm-hmm. To je najbolji antiproljevku koji sam... Tako da mi se ostao... Da kao čepom. Negore se, dupe gore se usta. Ove, dobio sam i sa ovim velikim, ove, kako se zove, zadovoljstvom, krasi moju dedačku limenu kuticu sa lekovima. Da. A znaš ono foru da se dogaraviš jedan... parče drveta pa da progutaš? Kad to ti je ono kad nema leka. Pa, mislim, znaš da ima i tih opcija. Prosto ne znam da li mi je bolje da, da se userim ili da garavim drvo, šta mi je manje jadno. Ali, znaš, slušaj kada da garavim drvo. Garavim drvo. I imam i imam ja sam čuo da je meni punk svirci, da je to istina. Imam i zar kaptil. Ja znam da je jedan punk svirci. Jedan naš, ovaj, kako se zove, prijatelj, spremio za ovog drugog to i da je ovaj, da mu ogaravio drvo, da ovaj progutio i da zaustio proljev. Zaustio svirku. Nije se ustaviti svirku, silazim. Je rekao, ne, ja sam stvarno čuo. Zaustavite svirku, najbolje, silazim. Znači, molim vas, kad smo kod ustavljanja svirki, kad smo skočili, najbolje nešto čemu sam ja prisustvovao u celoj svojoj karijeri od izdanja koncerta. Kad je? Koncert Andy Williams, kad je Kenjao u Kandu. To nisam vidio, moguće da jeste. A to je bilo u Hrvatskoj, nisam ja vidio. Ono što sam ja vidio, na čemu sam ja prisustvovao. Pojao supu u Hrvatskoj i Kenjao u sve što gde mogu da se iskrije. Koncert grupe jedino rešenje, Limanski oj u Garudi. Posle jedno treće, četvrte stvari, bubnjar Ćosa ustaje i kaže, molim vas, izvinite, hitno je. I koji je, by the way, svirao u papučama, što ja mislim da je nemoguće. Svirao je u papučama i to je dobro svirao. Ustao je, probio se kroz masu. Svirao bas papučama. Svirao bas papučama u papučama. Probio se kroz masu, znaš kako u grudi moraš da se probiš kroz masu da bi otišao za šanku do WC-a. Otišao, bacio shit i vratio se i nastavio kao da ništa nije bilo. Znači, zbacio shit i odsvirao hit. Odbacio shit i odsvirao hit, to je bilo, to je bilo najbolje. E sad, ali meni se tu, ja sam tu navukao strah, ovaj, da mi se tu strah od Kenjanja, imam užasan strah od Kenjanja. Pesma od Kenjanja. Ali na, na, kad bi mogo da mi uveče tako znači moje drveta za garave. Redovne dedečke terapije plus taj žuti monoksacetilstreptoksamanoksizafazol, pa onda jedan zorkaptil za, za sprečavanje instant smrti i to je to. Da. Ove, svet je beščašće vlažnog predenja. Imam užasno strah od proliva. To je... Evo je momčilo svoje vremena. Posle je promenio tekst, da su mu rekli ovaj, da mu je tekst suviše provokativ. Svet je beščašće vlažnog predenja, imam užasno strah od proliva. Nego, ove, te ja sam ti kažem, kad ideš dalje, ove, idemo... Šta je u tvojoj ličnoj apoteci? Zagaravljeno drvo i... Ja uzem zakonču cijelu apoteku i ponesem. Uzem ono brako, prvikolicu, brak, da. Braco. Pa dobro ti si u braku pomoći. Pa da, i uzem i ubacim u to. Jo, gledam, nešto sam sad postao. Ćeš kupiš tule za krov. Tule, frule, projekat, o, rule. Projekat novi tule. Moje nove tule, ove, neću kupiti još tule, zapravo nemam potrebu, skupio veliki auto. A webasto? Pa imam veliko auto. Uzeti webasto. Što di sam uzeti webasto. Uzeti malo, bude malo webasto. Ne, ti webasto, ovako uzmi malo to zategni, da ne bude webasto. A veš busom kao webasto, kao šta je webasto? Prijatelj, končno sam uzao auto, znači, Renault, koji ja imam. Ima mesto u gepeku koliko hoćeš. Znači, šta je deca u gepeku? Ima šesto i sedmo sedište koje spušti dole i ceo projekat. Znači, konačno ćemo, kad budemo išli ove godine na more, moći sve da stavim unutra, da ne bude ono da nabijam kao manijak, nego lepo da može da se stavi. Tako da, ovaj moj ovaj, Renault je odličan. Scenic, Grande Scenic je super što se toga tiče. A ovaj... Hoćemo sliku leka protiv proliva na Viber. A kažem, meni, ja bi čak i ne bi rekao ime i prezime tih punkera, koji nas možda čak i slušaju. Drvo, drvo ima smisla, verovatno radi kao aktivni ugalj. Kao aktivni ugalj. On je njemu napravio aktivni ugalj od pasivnog parčeta šibice. Znači, od pasivne šibice mu napravio ovaj aktivni ugalj kojim je ovaj progutao i smirio stomak. Eto. Ne znam da on to pokupi ili šta radi. Znaš kakav dobar gost u rastrojavanju sutra? Ko? Minja Dunđerski. O, čovječe, Minja Bus, pa odlično, velika radost. I kaže, Renterofuril, nije još komplikovaniji naziv. Kaže, žute su tablete, malo su više hemije od ovih običnih, pa sve ti radi na nekom principu aktivnog ugalja. Mislim, evo ne, ova je neka teška hemija i radi ko posao. Treba ponići odlična pluća da se naduvaju sve one gluposti za decu.
šlaufe, mišići, lopte, dušeci. Joj, da. Treba, ne, zaključak teksta, ima mali na odmor, ostavite decu, babi, dedi. Tako je. Ima, da. Tako je. Ali u principu i možete prikači na, na bilo koji akumulator. Mm-hmm. A mi to je imao, to je imao, jo, to je jedne godine kad smo išli u Orebić. Ovaj, to je imao ovaj kolega na, na komšija. Aha. U, ovaj, u smeštaju. Kad staviš na akumulator, onda kreće da duva. Kad sam uzim, ne, to je Meho poneo. Meho i Sarajevo poneo. A moj Ćale i Imre, ono, stali da primitivci, duvaju na me, kaže, daj to vamo, Sale. I Meho uzo, prikačio komp, mali kompresor. Meho došli iz budućnosti. Meho došli iz budućnosti. Njemačke. Ne, Njemačke, pa naravno. Mrgudi ne predaje se. Mrgudi sve stvari koje se zove ne predaje se su mi dobre. Ja moram da kažem. Nikad čuo pesmu ne predaje se da nije bilo dobro. Uvek je bilo loše. Bravo za Mrgude, konča dobro protiv nakon svih ovih proljeva. Neverovatno. Ja pomerim doručak da preskočim mlađine pauze i slične stvari, a vi proliv pomerite za treći sat. Hvala puno. Na šta da kažemo? Proliv je festum mobile. Nije operami, sad će da mi javi. Pomišna svetkovina, šta da vam kažem. Garavo je drvo, aktivni ugalj. Biće dobro ako me ne uhopsi na granici kad vidim moju kolekciju antiproljev lekove. Enetor proliv je za najgore slučajeve, probiotik za svaki dan, aloperamid za svaki slučaj. Neće moći giros tek tako da napusti moje tijelo. treba iskoristiti, pogotovo kad odiš u Grčku, ovaj, ima pregaš tih bakterija koje su možda nepoznate našem da, tijelu da. I zato treba uzeti probiotik i pripremiti se. Drugar pre par godina putao za Kabul preko Dubaja, pošto je nešto radio, radio zube, kupi 3-4 table kafetina u free shopu da ima. Kad tamo ga ćapa Arapi držali ga 6 sati ispitivali, na kraju spasio ga fiskalni račun kafetin kod njih ko kokain zbog za neko deina, zbog efedrina u sebi. Ja mislim da on kod da on kodein, čini mi se. No, ako 6 sati te drže. Kamenic ima nezavisne kandidate za mesne zajednice. Gde se to promoviše? Na Viberu nemamo pojma, ali mislim Mm-hmm. To je vaša lokalna stvar i vi se pozabavite time. Pa da, ne. Ne mi samo kažemo da se da, da, da mi samo kažemo da su u nedjelju i pita kako mi da promovišemo to, da mi promovišemo. Pa daj nam neka imena. God, molo, a ne, najbolje da pričaš s ljudima. Ne. Daj nama imena koja. Ljudi, oni računa, SNS računa da to niko neće izaći. To je zato vam kažem dajte vi iz Kamenice koji nam pišete naš imena da mi pomenemo koji su da, ovi, koji su dobri i koji su dobar, tako je. Uvek smo kako smo levog poštara, tako ćemo i bilo koga za koga znamo da mi vam verujemo da ste dobro procenili, ali je fora da izađete na te izbore i tamo vidjet ćete sistem za okruživanje, kako ide, birate celu listu, možete bukvalno, možete jednim potisom da istarate na prednjake iz svoje mesne zajednice. I to je super, i oni se nadaju, prvo oni računaju na to, da, vidiš kako oni čute o tom, izbori za mesne zajednice, da, ne nigdje ne pominju se. A zašto su svuda zasrali to, razumeš? Pa, znaju da će... Ali oni svuda su dobro prošli, ne znam, bilo je u zadnji nedelji održano tipo 890 mesnih zajednica je prošle da imalo izbore, na prednjaci pobedili su svih 800. U jednoj samo nije. Pa neće ovdje. Znaš, ja se nadam da sad ovdje neće, jer ovdje postoji prilika. Oni jednostavno najviše očekuju da ljudi ne izađu na te izbore. Na te izbore zato izađite i glasite za ne na prednjačku, najbolje nezavisno kandidata, najbolje za onog koga poznajete. Jet set. Kaže, može emisija, može prognoza da idemo na početku, da čujem kako da se obučem i uvek za, ne zakasnim na posao. Mhm, može. Pa kaže ovako. Ajmo djece. Ajde. Jet set. Jet set. Jet set. Slušalica Kata garantuje za Marinu Živaljević na Limanu 3, glasajte za Marinu, našu drugaricu arhitekticu. Eto vam to. Liman 3, mm-hmm. Marina Živaljević. Ja ću za Marinu Živaljević. Ko je kandidat na mesna zajednica jedinstvo Telep? Nemam pojma, ako znate za Telep, javite nam, pa da za to glasamo. Ima za Telep, neko je okačio nekog momka, sad sam zvorio kako se zove. Ovi. Pogledajte. Što se tiče Nine Badrić, ona se suočila sa progoniteljom. Nina Badrić godinu dana se sudi sa penzionerom koji je postavio uređaj za praćenje njenog kola. Da. On sam napravio taj uređaj. Njih dvoje se susreli na sudu gdje ona otkrila da je mjesecima živjela u strahu od progonitelja. Zamislite kako je živjeti sa spoznajom da vas neko konstantno prati i da još ustoji penzioner. Šalim se. Jeste jezivo da je penzioner, a znaš zašto? Šut vremena. Vremena ima. Koliko te plaća? Bolje da te, ajde, kad već neko mora te uhodi. Bolje te uhodi čovjek koji ima posao. Tako je. Jer imaš neko. Jer imaš par 8 sati si miran, da. Da bićeš malo slobodno. Kad te uhodi penzioner, nema šanse. Nema rano ustaje, ništa ne radi. Ma kako, inače, ganja će te autobusom dok ti ideš kolima, on te prati autobusom. Uđe u auto, autobus i kaže, pratite onaj auto. I kaže, ali ja sam u autobus i vozim u ovom smjeru, on kaže, pa nema veze, pratite dokle idete u isto vrijeme sa njim, u istom pravcu. Kaže ovako, da zna vašu adresu i dolazi na vaš prag. Šta radi on na pragu? Nije valjda Kenjo na jednom pragu. Pa gdje je Kenjo?
Više mi dela koliko još da uzme njeno govno pa nosi kući. Ako ćemo iskreno, a ne da ostavi svoje ono. Da. Mislim da. Više dela kao takav lik, ono, zar ne? Više dela kao da je provaljivo već do malo dela kao takav. A ne kao nešto što ti gleda. Ako zašto postavio? Mislim malo je previše sajko. Malo je ono što ti i ja kao kao kad ti ja gledamo se isto gitariskinju pa dobijemo ideje. Da, što je DHL, znači. Tako mi ovaj deda deluje. Pa dobro mogu je ono Hrvatska pošta radi. Mislim mogu ATP. Kola mi je stavio. Mogu poštar da ujedem u donese njeno govno da se dogovore. Od čega se ja prilično skenjam kad vidim da ovaj da na ovim na kupindima i kupujem prodaju se prodaju tako razne. Mislim ne znam koliko to radi. Te razne GGBG iz domena praćenje ljudi su mi jezivi. Kako su jeftine. Da, kako ne. Pa sad je otišla tehnologija. Ali način na koji se to reklamiram je... Kupiš penzionera, on je najjeftiniji. Fora je. Ili pratiš pa čoveca. Sam po sebi treba bude uređaj, ali očigledno je bilo preteško pa je kupio uređaj. Ali mi je najjezivije u celom tome svemu način na koji oni to reklamiraju. To bukvalno prodaju kretenima. Pa da. Znaš kako recimo kad smo bili klinici pa sad hoćeš da kupiš nešto što onako ima da se kupi, ali... Nije baš skroz usladno, primjer, odeš u prodavnicu. Znači, kretenski da u kampusu stoji i prodajem bubice za ispite. Pa da, znaš, znaš totalno odeš, znaju ljudi, znaju dobro za šta ćeš, znaš kao tipa, nabavila apoteka Johambin, znaju za šta će kreteni to koristiti, ali su se bar pravili da ga prodaju farmerima, razumiješ, seljacima, stočarima. I onda kao svi prećutno, ti prećutno lažeš da si ga kupio za kravu, on laže ti je prodao za kravu. A ovdje, na Kupindu i na kupujem prodajem, kad kupuješ te neke uliče, priliko, tipa, ovako se prodaje, u svakom trenutku znajte gde vam je voljena osoba. Bukvalno znaš ono, we cater to the sick. Ono, mi stokerimo ovo prodajemo. Znaš kao, prodajem vam odlično... Čuvajte svoje dete u zagradi ženu. Ba ne, da, u dete, na treći, ko može i dete, ali u principu ženu. Ženu da, znaš, da, koje, znaš šta je problem. Kao ono, prodajem odlične lepljive trake za usta. kao ono, učutkajte osobu koju kidnapujete na pravi način. Bukvalno ih tako i prodaju. Onda kad kupiš, odmah zna, mislim, lepo, odmah znaš da si kre, zna i prodavac. Da si kreten, a znaš i ti da si kreten, pošto znaš da si kupio. Majko, majko, ovaj Darko Lazić, znači kakav styling je, vem ti sunce. A ovaj Darko... Bojana Bodrža, kandidatkinja na Telepu, profesorka na Filozofskom, naša Palančanka. Eto. Pa kaže, pripočujem za izbore u MZ Sreda Kamenjica, tačno će otići u nedelju i ne jebati im se majke, tako, Valerija. Tako je. Ove, 7. juli, deo Grbavice, nestranačka kandidatkinja Jasmina Pilović, za nju ćemo, kaže antihero. Eto, mislim, lako saznate. Odete, znate da je ovaj mesnici, znate gde ste ikad išli na izbore, tamo ćete ići na ove izbore, to je mesna zajednica, uglavnom. Znači, u većini... Ali nije u školama. Neki u školama. Šta u neki? Uglavnom u školama, ne u mesnim zajednicima. Pa, zato što su ti izbori ovaj, masovni, znaš. Ali u principu, znaš, gde ti je mesna zajednica, nekad si nešto išao tamo da radiš. Da. Treba ti neki papir, treba ti nešto, doveriš ili nešto. Tamo odeš i raspitaš se. Uh-huh. Ako nisi našao netu. Idemo dalje, da vidimo... To je e, Goša između Ivana i Marije izabrao Karan. Vlasnik producentske kuće Emotion, Goran Stamjeković, čuveni Goša, ne znam da znaš, pozdrav za Miloša, izabrao je Mariju Karan za ulogu Alexis. Nje, kaže, bilo je presudno ovaj, na castingu za seriju Dinastija, da je Marija Karan ipak bolje legla za tu ulogu. Mora Karan biti na špici nekom. Pa, Ivani, želim sreću nakon razvoda, Kija Kockar, kaže, u trećem osnovnom sudu u Beogradu zvanično razvodna tačka na brak Ivane Aleksić i Nenad Aleksića ša. Kija Kockar je poklonila ovu srećan razvod kolač, vidiš se dobro, e, odlično. Jovana sa čerkom radi govorne vežbe, od kada je otkaz na Happy, eto baš lepo, sve mi što bude dobro. Pevačica zaprosio dečko s kojim ima čerku, pevačica zaprosio dečko, Ana Sević pravi svadbu za 300 ljudi. Če ne mogu da, ja čitam ovo kako je ovaj uživo program udario ženu flašom u glavu, mislim, naš, jer to je u realitiju. Pa naravno, da, ako hoćeš da izvršiš zločin, prijavi se u realitiju. U realitiju ćeš ono... Ko bit će ono ubio, ne znam. U realiti zatvor, verovatno ima. Gledaj ovog frajera, Branimira Popovića, majko Mila, kakav frajer. Da ga im. Pa znaš, Branimir, crnogorski mi je kulturno. Pa jest frajer, jeste, nema priče. Kaže, Branimir Popović, zbog snimanja serije razvoja od porodice, teško mu pada, teško mu pada, nikad mu ne pada. Teško mu pada sad kad je daleko od porodice. Kad vidi ženu, s kojom se vodi 30 godina, jevika. Kaže, malo sam se izmislio, jako mi teško pada. Kod kuće mi stalno pada. Ćao. Tekst čitali Mladin Urdarević i Daško Milinović. Ton majstor Richard Merc. Realizacija Slavko Tatić. Urednik programa za mlade Donka Špiček. Alarms svakog radnog jutra od 7 do 10. Oh, you touch my tra-la-la.